Desi, ne vi me. Ćao, čao, dobar dan. Dobar dan, desi ljudi. Opa, Petre, desi, peco. Đuričiću, mlad majore, ti si. Đuričić, malo je falilo Buraš Đurišić, brate. Blizu je bilo. Možda su ti Đurišići neki rođaci. Đurišiću, mlad majore, ti si ponos. Desi Miloše, Polonijum pozdrav, Lakara pozdrav. Aleksandre, desi Aleksandre. Ivane, desi Ivane, kad ćeš igrati Left 4 Dead? Left 4 Dead? Left 4 Dead, what the fuck? Što bi to igrao? Debela maca, opa. Desi cica maco. Cica maco. Poz, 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 narode. Zarazne igrice, jeste, brate, dobre. Gde si ti? Evo me, na tajnoj lokaciji. Kada ćemo raditi danas, ljudi? Danas ulazimo niski start. Imamo gaming sesiju koju treba da odradimo. Imamo debelog sremca. Pivokosu. Imamo Gug Sojana. Imamo Muđu. Muđu je izbacio vlog. A, stavi samo tu. A, su dobre, baš. Šta smo mi obuli, znaš, onda se je lepo. Kaže, ja vam da ga možda malo stežu sa strane. Ne, ne, ne. A? Baš sam uleta pati. Mama je plata, ne znam šta. Kada mi je ovo? A, dobro su. Znaš kako ovo buko se oboje. Kada da idemo sve i to da. Pa treba da idete malo da prošetate još malo. Nek iskoriste lepo vreme. Hoće. Viš kako je danas je uzela mali kao prutić. A onda... Sa prutićem si ga tukla. Da si ga tukla po nogama. Da nisam, ne. A nemoj se zjebaoš. No, a on kad se okrenuo. Možda da mi neće zje kući. Ja nije te odio kući. Ja prut, sve što tući ću auto i ono dajde. Ali je bilo ono mene. Je teo da te bije? Kad sam guzao. Strašno, teraš mi dete na... Teraš mi dete na agresiju, Dano. Posle te bude nasilnik. Imaš votkaš, Dara Bubamara u voštkastu. What the fuck? Au, a? Čekaj, samo, mogu da vidim? Dara Bubamara, a? Jel smem ja ovo da pustim, brate? Smuo sam Lady Boja na Tajlandu, vaj vaj. Vaj vaj je bio na Tajlandu. Ali nije se obukla nešto Dara i SKR. Slabo, brate. Ne, slabo, brate. I SKR. Slaba priča. Nemoj lupaju strajk odmah. Znam, neću nikako, brate. Nikako neću gledam, ne smijem. Gledajte i Voska, smuo sam Lady Boja. Što, brate? Jesi ti odgledao ili voliš Lady Bojeve? Aj, bih hteo malo. Malo. Pup. Desi peki. Vukša, pozdrav. Jel moguće da vaj vaj lupa strajk? Nisam ih pitao još uvijek da li smijem da gledam njihove vlogove, odnosno njihove ove podcaste. Da li smijem da reagujem na njih? Moram da dobijem odobrenje. Bez odobrenja ništa, brate. E, a znaš što sve biste vi mogli da uradite? Lupite like ako vam nije teško. Gde je Jeca? Jeca je sa detetom, trenutno. Da, i Muđa izbacio klip isto, jebote. S čime ćemo da krenemo danas? S čime krećemo? Sa Muđom, a? Uuu, a? Muđa i Čale.
Možda bi mogli, ajde. Kupim Mont Blanc i torbu. To... Zašto klipovi, brete, ne počinju od nule, nego počinju, brete, od... Neverovatno. Znači, meni najbolja stvar kod ovog je to što ima bukvalno Apple CarPlay. Ljudi, ovo kvad ima Apple CarPlay. Opa, ajde, majko, zdravo. Jebote, što si muđa prolepšao, a? Što si muđa? Prolepšao si muđu. Uj, brate, u treningu je, realno. Realno, brate, pa dobro, nije baš nešto sad, bog zna šta, ali... Brate, bolje nego što je bilo, ISKR. Boga mi, muđoni mu ga dao, jebote, prihvatio moje savete. Prihvatio savet beskonačnog hoda. Neverovatno. Znači, meni najbolja stvar kod ovog je... To što ima bukvalno Apple CarPlay. 10 piksel. Kvad ima Apple CarPlay. Opa, ajde, majko, zdravo. Love. Ajde, zdravo. Srećan put. Srećan put. Di ovaj? U, što lepo vreme. Što je da? A, da, jes. Mi smo uzeli... Nemoj da me snimaš! Pa ti ideš da... Neću. Možda mi kupiš neke u Pandoru. Pa vidiš na primjer. Ja uzem oboj po Mont Blanc. Naočare? Da. Znaš što sam kutio što sam kupio u Vranac mi bilo iza? Ja sam isto našao moj naočarik. Ne, seri! Isto u Vranac, da. Tako sam i ja stavio isto kutio. Ne, seri! Sino sam našao. Ja hoću sad kupim Mont Blanc i torbu. Ja to sad uzem. Pa dobro, iskreno, lepa, nije upadljiva. Ljudi moji, dobrodošli, evo, mi krećemo. Znaš što mi je jasno, zašto oni ne idu neki put idemo sa da. BMW-om, zar nije logičnije? A, brate, zašto ne idu sa BMW-om? Pod jedan, ne mogu da stanu u BMW-a, zašto obojci imaju 100 plus kila. Pod dva, udobnije vožnje u Wrangleru nego u BMW-u. Pod tri, na autoputu su sigurni sa Wranglerom nego sa BMW-om. Pod četiri, BMW-ima crkavaju motori. Da vozimo najnovije kvadove koji još nisu izašli u prodaju, to tek izlaze. Još nisu izašli u prodaju? Pa nije, kako da izađu u prodaju, a oficijalno predstavljanje sad za Evropu ide. Tek sad će... Zamisli, brate, voziš Bengulu i brate, pap! Pap! Jo, čale, šta se dogodilo? A da ne znam šta je, ajde da pogledamo, da vidimo šta se to dešava. Možda nešto ti pukla guma možda, Stefane. Jao, čale, pokazuje mi crveno ovo check engine light. Au, Stefane, nemoj da me zajebavaš. Pa Stefane, nismo ga ni razgazili, ni 20.000 km nismo prešli sa njim. Pa joj, koga ćemo sada zovemo, Stefane? Oni iz Delte su nam rekli da pazimo da ne ode motor. Jao, čale, neće, vidi sve prokuvalo jebot, prokuvalo, čale. Jao, Stefane, nisi dolio ulje na... Jesam ti rekao da doliješ ulja, Stefane, na BMW-a? A čale, ja sam mislio to si ti uradio. Nisam prov... Jebi ga, sad ću zovem Janu, ona će da dođe po nas. Alo, Jano! Ma ne pitaj me ništa, evo, pokvario nam se, Bengula nam se pokvario na putu. Ono prvi put, ja dočekam da vidim kako je sa display veliki, ono, pišaš kako to radi. Jao, Stefane, mogo sam da ostanem kući da igram Rocket League, ja idem s tobom u Beograd sa ovim Bilmezom ovde, ne zna ni ulje u kola da sipa. Sve sam ja trebao da uradim, jao, majko, što me rodi ovako sposobnog. Ako lepo sa ovom kamerom da snimaš, vidi se ceo auto lepota. Tako da, bit će zanimljivo. Ajde, zdravo, ljudi. Tako izgleda, ljudi moji, gužva. Loše akcentuješ naški dijalekt, misliš požarevački? Pa mi idemo dalje, evo ga, hoće golf da se uključi. E, kurac, ne može, brate, ne može. Vidiš zašto, zašto si, vidiš koliko imaš preglednost kao džip. Ovo sa BMW-om, ovo sa BMW-om možeš samo da sanjaš, brate. Evo ga, ljudi moji, ovako se pušu cigare, ništa, pakuju se polako, mi smo stavili kolo ovde. To je to, sad krećemo na putovanje do Češke. Evo je ručka dole, gledaj. Dvije imaju, ali je fora što je... A čekaj, koja je fora? Išli su Wranglerom do Beograda da bi onda ušli, brate, u kombi koji će ih vozi do, ne znam, Nemačke, da ih vozi već. Dva su sice izjedno. Najbolje preglednost iz autobusa, slažu se, zato ja samo bus koristim, brate. Aha, aha, ej, ne može zbog torbe, tata. Zbog rance, ja mislim da ne može. Daj bre, Stefane, kako ne može? To to? O, ekstra. O, bombone. Ekstra, ekstra. Evo, ljudi, napunjen ovaj kombi.
Idemo polako, oče. Bombi napunjeni, mi smo napunjeni. Opa, bilo je seksa. Jeli smo kako se zove i sad idemo do, idemo do Maxija da uzmemo drip. Nadamo se da ima, sad će vidimo. I onda smo mirni. Uzimamo, ako ima par paketa da uzmemo čak. Ništa, evo nas ljudi, izašli smo. Druže, zamisli koja je to beda da ti kao direktor kompanije, brate, nemaš brate, kontrolu nad supplyom i chain of supply, nego možeš da kupiš u prodavnici drip, jebote. Au, koliko teška priča. Da, ovo je... Jesu mi ovo prodavnici? Jasno. Ništa, idemo off-road sad. Op. A, može, izvinite, može slika da. Otkud vi u Subotici? A, evo idemo, brate, za Češku, pa prolazim. A, stali. Tu bi trebalo da budu. Sekere se, reke sekere se. Moraš sam da ga reklamiraš. Zašto Kvarc uvijek dva paketa Noko u GP-ku? Druže, Kvarc, ja sam imao video, druže, probao njegovo piće, nije setio da pošalje paket Noko na adresu, brate. A? E, me jebeš! Ej, čale, dva paketa, pokupi to sve. Aha, ovo je Univer Export. Uzemo jednu crvenu, jednu... Aha. I to je to. Jednu crvenu, jednu zelenu. Da, za sad imamo ta dva. Kole! Naši smo. Našo! Ajde, ko, batakole, ajmo batakole! Da li ćeš kupiti euro? Da, čekamo da izađe. Ja mislim izlazi utorak zvanično. Zato što nisi pio ranije. A kole još ponovo, vrate, sve osigurno. E, bre, bata, kole, svaka čast, bre, čovjek pametan, bre, kolica poneo. Znači, gledati vepra, naravno. Eto ti odmah levo. Evo ga, idemo. E, bre. Znam gdje smo napokon, jebo. Moraš da kupiš sam svoje piće u prodavnici, vrate. Napokon nađe smo, evo. U Hrvatsku su izašli, Hrvatska i Europska unija, oni su dobili ranije malo. Oni su dobili početkom mjeseca, valjda. Da. Srbija nije u EU, pa mora malo kasnije. Ništa, ljudi, stigo drip, vega. I to je to, sad možda krenemo. Idemo polako. Kakav marketing mag ovaj muđa. Ovaj muđa, ja stvarno ne znam, ja bih trebao neke kurseve marketinga od muđa da uzmem da naučim, brate, kako ja da zaradim neke pare, brate. Kako ja da zaradim neki dinar na ovoj, brate, balkanskoj YouTube sceni, majke mi rođene. Pošto očigledno ono što ja radim ne funkcioniše. E me jebeš! Kakav je? On me javlja ovdje iz marketa, poruči! Milica iz Subotice. Alo, ovdje Milica iz Subotice. Nećete verovat, da, prodali smo, ja ne mogu da verujem. Dva paketa su nestalo u roku od 5 minuta. Nisam vidjela ko je uzao, ne. Ništa, poručite još 4 paketa. Je, brate, mili. Koliko smo išli? A zamisli da su panduri, brate. Iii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 i
Čuje se, brate, traktor se čuje, majke mi. Kako ga vozi, vada? Bravo, bravo. Kako ga vozi, vada? Bravo, tako i treba to da se vozi. Evo, ljudi, stigli smo, izašli smo iz Mečke. Stigli smo ovdje Posilice, na ovu trkačku stazu i sad... Nemanja, pozdrav, ljudi, lajkujte stream. Kasnimo već. Jao, muđo, jebe mu mater, znači lik je uzeo da snima vlog. Kupio je mikrofon za snimanje vloga i, brate, nema mikrofona na sebi. I sada slušam vetar. Ne čujem muđu, čujem vetar. Na večeru, tako da... Inače, by the way, youtuber od 2 miliona subscribera, ako niste znali. Moramo da požurimo da odemo. 2 miliona subscribera. Moramo da požurimo, kako se zove... Jer... Vlasnik, suvlasnik dripa. Drip drinka. Ljudi čekaju večer, a treba da bude neka... Doček i to, mada mi kasnimo već pola sata, ali nema veze. Opa, dobro, dobro. Evo, stigli smo. Oj, me beš! Po metak. Ha? Stigli smo po metak. Dobro. Evo zašto smo došli, ljudi. 850-ica. Vidi ga. Baš dobro izgleda. Baš dobro izgleda. Ovo je, ako se ja ne varam, hiljadarka. Jest. Vidi ovo, brate. Full zaštita. Sedni čale, da vidimo kako izgleda. Sedni. A? Ozbiljan, brate, vidi unutra gdje ovaj brat. Ima ekran, ima sve. Ozbiljan, ozbiljan. A ovo mi se sviđa najviše što ima.
kaseta jednom za sva vremena, bro. Kakak god da je, bitno je da je konačno kaseta. Konačno da su je stavili. Da, bitno je da je kaseta. Oba su. Baš dobro izgleda, apsolutno ga ne zanima i ne zna ništa. Brate, znači, ja ne znam. Znate što je najgore stvar? Mogu da vam kažem jednu stvar, sad je prošlo milion godina. Kada su YouTuberi išli na ona putovanja, na one egzotične destinacije tipa Turska i sve to. Sećate ono kad su snimali vlogove i sve te neke priče? Jer se sećate toga? To je ono bilo 2017. 16. 17. kad su ono idu na one egzotične destinacije. Pa kao ja, ljudi vidite kako je dobro, hello, ljudi vidite kako je dobro u ovom hotelu preko Big Blue-a, da. Blea u Tursku i ti fazoni. I jedan kolega YouTuber je bio u fazonu, brate, ja sam izbacio, znaš kao je fora, mi pričamo nešto bez veze. I on u fazonu, brate, kaže, brate, ja izbacio taj vlog. Vlog ima fazon, ne znam. Nemam pojma, lupit ću, 50.000 pregleda ima vlog. Druže, od tih 50.000 pregleda, troje ljudi je kupilo pun pansion u tom sranju, brate. Znači, troje ljudi je došlo i rekao, brate, klinci videli, navatali kevu i čalete i to je to. Mama, hoću ja da idem u Tursku gde su išli ovi. I tri pansiona su bila, puna pansiona rezervisana. Inače, by the way, da biste razumjeli koliko je to para, dve nedelje na tom all inclusive resortu je fazon 4000 evra. To je 2000 evra po osobi. Odnosno 4000 evra od keva čale i valjda dete plaća pola. Znači to je 5000 evra. Tri aranžmana, to je 15 soma evra. A oni su tamo otišli besplatno i ništa nisu platili. Isto tako i s ovime, brate. Mama, kupi mi, mama, CF Moto, mama, koliko košta? 6.000 evra. Ma daj, ajde, samo da me ne smaraš. Razumete? Znači, pogledat će fazon, vlog će pogledat, to je najtužnija priča. Znači, od 40.000 ljudi koliko pogledalo ovaj vlog za sada, dođi će neki klinac buržujčić koji će biti, tata, kupi mi ovo, hoću ovo, tata. Ovo mi se sviđa, ovo vozi muđa, hoću ja to. I kupit će, i to je laganih 600 evra. Laganih 600 evra. Zato što to tako jebeno funkcioniše. Touring izgledaju brutalno, brate. Jeste, ljudi ne znaju da će... Ne, brate, nije stvar u tome što ljudi ne znaju da su letovali. Klinac će da vidi, smarat će Kevu i Čaleta nedelju dana i oni će da uplate. To tako funkcioniše. Zato što su deca najnaporniji pokretač dete, to ne može da kažeš ne. Vidio 2009. Valentino Rossi, baš. Samo što je taj kvad, ma koliko god je taj kvad, Đorđe, kupit će ga, razumeš? O tome se radi. Zato što to je ono, naš, mali bilmez i samo kaže, oću ovo i Čale mu to kupi. Na ovoj stazi. Vidite to, šta se... To je priča, to je čitava priča. Prevozio, go, 30 neki. Od kad postoji staza, a? Brno Circuit. Znači ljudi, evo došli smo da gledamo hiljadarku Čale, već ceo pozadi da ga vozim. Dobro, sad vidite, gledate vlog kad dođemo kući. Da. Ali ja sam im rekao da sada... Ne možeš još dobiješ batine za poneti. Brate, Ognjene, ti to gledaš... Ognjene, ti to gledaš sa pozicije siromašne porodice. Razumeš? Ti batine dobiješ ako si sirotinja. Mi sirotani smo dobili batine, naravno. Ali... Sa pozicije nekog kome Čale guzonja ili šta god da je i ima para i Čale vozi, brate, na primjer, Čale ti vozi Mercedes S klasu, a ti voziš Audi RS6. Razumem što ću ti kažem. I mi kažeš, Čale, ja bih hteo jedan. Razumete? O tome se radi. Znači ima dece koji imaju. Bukvalno, daju meni ovaj kvad, samo umetem kacigu, popušim ovaj nargilu 2-3 puta i odo za drmno. Znači, meni najbolja stvar kod ovog je to što ima bukvalno Apple CarPlay. Ljudi, ovo kvad ima Apple CarPlay. Gledaj ovo, ima Google Maps. Možeš tačno da vidiš gde ideš u off-roadu, ljudi. Znači, ovo... Koliko god je Čale bogat, nećete kupiti kvad za 6.000 eura ako mu je dete tražilo, ako je bar imalo normalno. Druže, pa ti bukvalno ona nemaš pojma o čemu pričaš. Ja kad sam bio klinac. Kad sam imao fazon... Možemo da pričamo o mom detinjstvu, ajde. Ja kad sam bio sedmi razred osnovne škole, to je 13 godina. Svi bogati klinci u mojoj osnovnoj školi, koji su bili ono buržuji, šta su im kupili? Tada nisu postavili kvadovi. Tada Čale dođe i kupimo, brate, Peugeot skuter. Ili Vespu.
Vespu, brate. Znači, za 13 godina tada je mogla da se vozi Vespa. Peugeot skuter, najbolji oni Street Fighteri, kako se zovu. Peugeot Street Fighter, tako se zove valjda. Ili Vespe, brate. Vespa Piaggio, brate. Eto. Samo zato što, eto, cool je da bude cool u društvu, da se vidi da se ima, da je gasiranje i to je ta priča. Plus, ovaj mu ne skida se glave, verovatno. U moje vreme, znači, ja sam, to je bilo fazom 2001. godina. To je to, ba to. Ili Aprilia 125. Ne, evo, brate, ali razumeš, Street Fighter, Peugeot Street Fighter ti je fazom to vreme košto, brate, ne znam, 6-7-8 hiljada maraka nov. To je evra maraka, kako već bilo. To je tada bilo, brate, kao sad 20 hiljada evra, brate. Razumeš? Tako da, društvo, nemojte tu kao sad nešto da pričate. U moje vreme, ja kad sam bio klinac, te stvari su se radile. Kvadovi tada nisu postojali, postojali su skuteri, brate. Znači, ono, nisi cool ako nemaš, brate, skuter. Ta osnova tipa 7-8 razred, tako je, brate. Eto, i čak i Kidara može da vam kaže. Tako da, društvo, ta priča, to kao ovo, mislim, to nekom to muda za bubrge, možda nije bilo druže u tvom selu, ali kod mene u centru Beograda je i tekako bilo. Sad prozivaj ljude koji nisu iz Beograda. Okej. Okay. Jebi ga, seljak sam, izvinite. Znate da ne mislim tako, znate da vas volim. To je samo bilo fore radi. Ali to vam kažem, to je najnormalnija stvar, brate. YouTube Music, kao pustiš muziku i slušaš. I onda dođu u školsko, brate, i onda, brate, hoću da mu uradim novi auspuh. Ne, znaš, a to mi najjače fora. Brate, Čale, kupio sam, brate, prošle nedelje, a sporo mi ide, brate, ima limiter. Limitiran je na 40 na sat. Treba da idem kod ovog Đoleta Đokića i on će da mi, brate, skine limit. I onda možda ide 70-80. Brate, je li to limitirano, brate? Jeste, limitiran je morao, ali će da ga skinem čim bude mogao. Ljudi, ovo je 10 od 10. Još uvijek toga ima, zato kažem, nemojte da se ložite. I onda kad vidi neka kidera s CF moto, e, tata, kupi mi tata CF moto da mogu da se vozim po brdima, malo off-road. Vidi kako muđa vozi off-road, tata. Tata, šta je to za tebe, tata? Ovo je najbolja stvar koju su mogli da uraditi. Tata, jednako si kupio najnoviju BMW M5-icu. Šta, ajde, časti mene, tata, da si ja isto. Kupi tata i tebi da se vozimo zajedno. Tata. Tata će da kupi dva komada da se on i ja vozimo zajedno kad odemo na rtanj, brad. A dobro, sutra ćemo da ih vozimo i sutra ćete prvi put da vidite sve. Ali ovo sad, ja, samo ovo meni vredi, brate, Google Maps. Meni vredi za ovo. Ubija. Ništa, ljudi, javo nas, drugi je dan. Mi smo na auto, moto, Brno. Provodili smo se, sad ćemo da idemo da popijemo kafu dole. Milan je rtanje drevna piramida. Nećemo pričati o tome. Lajkujte stream, by the way. Mnogo dobra stvar je što ima hotel bukvalno na stazi. I onda ja sam mislio ćemo mi da budemo u gradu, a da je staza ono kao ovaj kod nas. Kako se zove ova staza kod nas? Navak. Nürburgring, znaš? Ja sam mislio ćemo morati da idemo od grada do tamo i da se vraćamo nazad u hotel i sve. By the way, mamin kumi u tom vlogu putuje sa njima tamo na 29.50, jebo ti si već pregledao. Znaš, mora čekaš sad vožnje, ovo zapravo ne osjetio da... Zapravo izađemo iz hotela i mi smo na stazi. Koliko je novi dizajn od YouTube-a na PC-u lore? Zato što YouTube na PC-u koristi fazon 10% korisnika, to je najtužnija stvar. 10 ili 15% ljudi koristi YouTube preko PC-a. Dok fazon, ne znam, 60% preko telefona i ostatak je preko televizora. Da znate. I ceo dizajn YouTube-a ide dominantno je dizajn za telefon. Pazi, da. Evo da vam pokažem. Jebi ga, kad smo Karine, brate, šta da radimo? Koji je plan, znači imamo... Mi smo ovi zeleni. Asfalt, da, mi smo zeleni. Tako da mi smo asfalt sad u 10, onda trial i onda tek off-road. Majstor Mileta, vozi 4 pileta. Ouuu, a? Opa. Na koju stranu da idemo sad? Ja te gledam na fonu, a na ekranu gledam igram PS, pa to ti kažem. Evo, ljudi... Dosta ljudi gleda preko telefona. Mene, na primjer, ja mogu skladim od 50 ljudi koliko imamo trenutno, bar 30 gleda preko telefona. Uzao sam da je jedan doručak. I gledajte ovo jaje, izgleda kao iz crtanog filma. Pazi ovo. Svaki dizajn bilo čega je sranio, pa zato što od 2017. je krenula ta dominacija telefona. Telefon je počeo da dominira i to je to. I tu je kraj svake priče. Ljudi jednostavno ne sede više za računarima, nego leže u krevetu, zavaljeni u fotelju,
napolju i gledaju, kao stave slušalicu onako kod degenerici, stave slušalicu uvo i kao, pusti me, slušam, jelanio sam preko... To jest, neću sad da vređem ljude koji me gledaju preko telefona, ali razumijete što... Znate da vas volim, znate da ste najbolja publika. Ili ono, brate, nemam para za PC skuplje, teraj su kurac. Koji iz crtanog filma izvedi? Da ću uzeme ideje, ne znam sad kako ovaj stavak može da drži ovo. Kad stavim ovako, može. Uj! Dobar ovaj stavak je. Mi je beš dobar stavak. Šta radiš, druže? Ja, uvijek bude super. Ja u bioskopu, ne znam. Da sam očekivao da će hotel da bude blizu, hotel bi bio negdje tri lepo. Da. E pa ljudi, čale, ne skide se sad bre, gleda naroda. E pa ljudi moji, evo. Vladika Cige, pokažemo naroda. Kaciga Aprilija! Veliki pozdrav za platu. AGV! Hvala im puno. Hvala za Kacige, ljudi! Moju kosu. AGV! Ne poznaju se, imamo stvari ovdje isto u Kacige. Ooo, kaka Kaciga! Ok ljudi, završio se briefing, ja sam malo zakasnio na briefing, ništa nisam slušao, ali verujem da znam o čemu se radi. Tu su ostatak ekipe pa ćemo vidjeti šta i kako. Uglavnom ovdje su svi obučeni, ono full oprema, brate, kao da idemo u šumu. Jel može do drvna? Tužno je da Biker Baja ništa dobio kao... A brate, zato što smo Karini, to me ja jebi ga. Jednostavno... Znate što, to je jednostavno... Ovo je prednost mainstreama. Na kraju dana... Na kraju dana mainstream je... Znači komercijala je jedina stvar koja je bitna. Samo komercijala. I to se vidi na milion nivoa i... Prisutno je svuda, znači komercijala samo. Komercijala je komercijala sa razlogom i tu je kraj svake priče. Ne, dobar ovaj autobus. Jebi ga. Zagravi se. Op. Ja ću da stojim, brate, ja ovdje ne mogu sedne. Prođi gore, ovaj koji se zadnji. Ajde, ajde, ajmo mi skroz, ja se dajdu ima lukanje. Ja i tata, ko dva brata. Tamo doš, thank you. Jedva su stali, brate, u sedište. Mogu ba? Mogu ba. Op. Evo ga ljudi, izašli smo na stazu. Evo ga ovdje. Sad će vidimo šta će bude. I šta ćemo da vozimo, to je sad sve pitanje. Ne znam u kom trenutku da vas stavim na Kacigu pa da vas ne smaram s ovim, nego da direktno sa Kacigi da pričam. Komercijala kad su ljudi u Srbiji drva, pa brate šta da radim, tako je kako je, ja ne živim u drugoj zemlji. Ja drugu državu osim Srbije nemam. Ljudi, gledajte ovog što deformisan. Koki brate? Ljudi ovo, brale, a nije glava ti to. A pogledajte od pozadi kako se kod nam u tom vrat. Ko oni? Ona afrička plemena što imaju one. Da, oni što prste ne znaš. Da, original. Bukvalno, mi smo sad ovdje na najsmor vožnji. 100% što je ovo asfalt. A bolje, da smo u offroadu i da smo posle tek došli na asfalt, tu pucu bi se. Ovako, idemo asfalt, pa idemo trail, pa onda idemo offroad. Tako da, nama će bude sve zanimljivije i zanimljivije danas. Za početak, samo da isprobamo mašinu ovako. Tako da eto, idemo sad da vidimo šta kažu. Evo ljudi, mi gledamo ovo, ovamo... Milo je da snimaš taj jedan za Hrvate, sigurno bi imao mnogo više pregleda, verovatno da, što je najgore. Što je najgore, verovatno da. Bolje da nismo... Da snimamo za Hrvati za Bosnu, imali bi sigurno mnogo više pregleda nego za Srbiju. Videli. Ispred kolice se preturili, popadali. Evo ova mala vozila. Ova mala vozila i preturili se. A pazi to ove ludake. Evo se. Ovaj neće, ovaj neće, ovaj normalan, ali ovaj iza njega je lud, ovaj. Pa je sad ovdje. I Makedoniju, nego šta je iza Makedoniju? Sakam Skopsko! Kaže, jel te Baka Prasi fanovi mrze? Druže, mrze mene i moji fanovi, a ne Baka Prasi fanovi. To je na dva točka čovjek diže. E, bravo! Što miš, koliko je kvadova potrebno da prodaju da bi se ovaj reklama isplatila? Ovo će pogine. Neće. Ove, jedan kvad je dovoljan, mislim. Zato što... Ja sam siguran, mislim, ja nisam siguran, ali... Ako bi mogao da koristim moju moć dedukcije... Ja mislim da je to neka saradnja na nivou... Mi vama damo najnoviji kvad. Vi snimite nekoliko vlogova na tu temu. Pošaljemo vam nešto od opreme. Ti taj kvad posle možeš da prodaš ako hoćeš i znaš, kao izvučeš neke pare iz njega danas sutra. A mi vam svake godine pošaljemo najnoviji kvad. Negde na tom nivou. Mislim da nije to monetarno.
teško da se daju pare za ove stvari. Našim domaćim ovim firmama jako teško izvući dinar iz bilo čega. Ljudi, ja prestajem da vozim. Ja posle ovog što sam vidio, ja prestajem da vozim. Kakav mozak, bre, kakav mozak, bre. Evo, evo. I evo ljudi, prvi casualty, u smislu, polomili su se i stigla ambulanta. Ali zašto? Zbog polomljenog nogu. A jevi ga, dale mu malo jači gaz. Šta se desilo, Marko se vozio s ovim ribama. Možda je dobio jedan, bar 5 kvadova do sada, nijen, pa da, to ti to, to ti iz Engleske, on je bio... Mislim, realno dobar je to biznis. Pri kolici, on bio s njima, ova mala vozila, dala malo jači gas u krivini, pri kolici se preturila, polova jedna polomila nokat, izgrabala ruku, polomila ruku. Marko, ceo lakat, izjebo. Tu smo, eno ga čali ispred. Znači, cilj nam je sad isprobamo hiljadarku kad se završi ovo, pošto ovi sad voze. Sprobam Monster Chaos Tropical Orange, mislim da nisam. Probamo. Ništa, ja ću 850 da probam. Ajmo da vidimo kako je ovo mašina, ljudi. 850 kubika. Pun gas, pa da vidimo. Malo mu lak gas, brat. Ali dobar na gasu, a? Ali muđa sporije da se ne polomi. Jako se polomi, sve će da ode u kurac. Nema više YouTube. Malo mu lak gas, mamu mu jeven. Muđon je lag na gasu, a? Iskustvo. Kako vozi, kako vozi polako. Ovo je zanimljivo, bret. Ovo je, a? Ovo je zanimljivo po gasu, kako se ponavlja. Ovo je zanimljivo po gasu, vozi ga 25, bret. 30, izvini, 34 ga vozi. Pazi, muđon! Ovo je jako zanimljivo kako se ponavlja po gasu. I skretanj isto, lele. Jurimo 30! Samo razmišlja, on te nekako samo da se ne polomim, samo da mi ne pukne nokat i polomi se ruka. Samo ruku da ne polomim. Da, ovo je za skretanje dušu dalo. Za skretanje. Au, kako je tight, kako je uzano. Nema knjižici, jao, brate, pakao. Kako za skretanje dušu dalo, udario si, brate, ovaj čukalj. Ovaj čuklju si ga. Jevi ga. Bre, muđo. Nisam mogao do kraja, treba sam još malo. Jao, pazi, brzo sad, dolazi ti drugi sleđe. Brzo, muđo, panika. A kamerman snima. Teška priča. Odličan. Teška priča. Šta? Ova hiljadarka. I ona kuća. Dva različita sveta. Jebeš i majko. Dva različita sveta. Evo probat ćeš hiljadarku da vidiš šta je ovo. E ja mnogo pričam dobro. Sami vozim. Da. A šti ša radi ovo? Kako ovo vuče? Da, pa i ovo isto. Ovo isto. Dobre, ja moram. Ja stvarno treba počnem da vozim kola i da poginem, brete, na nekom navaku. Majke mi rođene, brete. Ali osjećam malo prednji točak mu se diže. Da li malo mu se snage, treba da... Malo mu se diže, a? Da mu kontrolišeš tu snagu, jebemo, ma. Bilo mi plan malo B, brete. Ma prelaganje, brete. Prelaganje, brate, ova vožnja je toliko lagana na njemu kao da voziš bicikl, je. Što? Da li je muđa ikada vozio bicikl? A? Ne očekuješ... Zamisli muđu na bajsu, brate. Kva da uopšte? Kako bi mu upao sic u bulju, brate, to jest one sedište. Ocrtalo bi mu se u bulji, brate. Uopšte ovo se ne očekuje od kva da. Jeste one, električni, da. Očekuješ da je težak, da je robustan i sve, ma de, ovo je... Tako lagano, ovo može malo dete da vozi. To je to. Tata muđa je rekao da može malo dete. Evo, čuješ da je rekao? Malo dete, koliko košta? Aj, koliko košta to sranje? Ne znam, tata, 13.000 evra.
Ajde, ako budeš dobio 5 iz matematike sada, ako budeš dobro bio, ako budeš imao dobro vladanje na polugodištu, pričat ću sa mamom i sredit ćemo ti nešto. Važi, tata, tata, obećavam! Obećavam, o, tata, ti si najbolji, tata! Tata, ti si najbolji! Ajde, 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 ajde. Ajde, dobro, delo je dobro, nije loše ovo. Nije loše, zanimljivo je. Čekaj da vidimo šta će još da radi. Znaš, onaj trenutak kad se Čale onako malo naloži, znaš, kao, ja sam dobar, znaš, kao ono, u glavu kad buđe ono kao, stvarno, ja sam dobar Čale. Kao, ajde malo da pogledamo malo, ajde, ajde pogledamo. Aha, da, da, znaš, kad se onako malo, znaš, onaj trenutak kad se Čale onako malo zainteresi u fazonu, kao, ajde, ja sam dobar Čale, ajde, malo ću da ga sokolim još, znaš. YouTube, pravo si. Jebeni pakao, brat. Jebeni pakao, ja sam stvarno, trebao sam psihologiju da studiram, majke mi rođene. Jebam je filološki, treba se ima na filozofski, bret. Treba sam da mind game-ujem ljude, bret. Kaži, izađi da ti kupi kva. Koju si igračku dobio Yu-Gi-Oh? Uuu, da, Yu-Gi-Oh, zaboravio sam, brate. Čekaj, gde mi je? Da mi niste spomenuli, zaboravio bi skroz. Pre svega. Čekaj, stani. Moći u kartama, Yugi! Kaiba! Nisi očekivao da ću izvući ovo poslednju kartu, jedina karta koja može da spasi ovaj meč. O ne, da li će Kaiba da izvuče plavokog plavog zmaja? Ajde ga otvorimo. Bilo je samo on i ona mala crna mačkica, nisu imali više. Imali su samo te dve, znači imali su žabicu i imali su crnu mačkicu. Ja sam želeo ovaj Dark Magiciana, ali nije bilo Dark Magiciana, nažalost. Ona sam uzeo uglasak Kuriba. Vidimo kako izgleda. Jesmo spremni? Zapravo izgleda do jaja. Wow, što izgleda cool, baš je cute. Zapravo izgleda cool, jebote. Wow! Pepe the Frog, bukvalno. Pošto je Happy Meal, a kupiš, ne znam koliko sam ga platio. I ovdje sam dobio, vidi, Dobiješ kao mini ovu, kao da te podsjeti da si... Ali, znate što je fora, ovo je sve u stvari iz jednog dela, ovo je samo nacrtan, ovo nije... Nije figurica, nego samo je ono parče. Viš, kao bukvalno je, samo je... Otpade mi je ovo polomis. Čku materinu, opet su me skemovali. Ma da. Hajde da probam ja ovoga. Op, izvolite gospodine. Ne zapomeš si. Ozbiljno ti kažem, pazi, ja sam zaleteo se na jednu krivinu, jedva staneš, znaš kako koči. I mnogo bolje koči nego oni naši. Da, da. Da ću im. Deco Africi nemaju čime da se igra, on baca. Brate. Ali brže, gde si debeli? Ja lobo vuče. Uo, ga vuče, a? E, me jebeš? Uo, pa idemo 25. Boga mi vuče jako. Uo, 42. Onaj prošli je bio 34, ovdje 42.
Al ovo vuče, sunce ti jebe. Šta vuče? Ovo ide, brate. Što ideš 30? Ovo ide. Ljudi, dva različita sveta, brate. 850 i 1000, prošla generacija, ajde, i može. Mogu da se, ono, mere do nekada. Al ovo. Ovo je druga... Ne može brže, jurimo 30! Ovo je druga dimenzija. Vidimo, ali može U-turn da uradi. Jel radi bolji turn? Opet je fail ovo, bret. I ovaj kamerman se ponovo smorio. Lakše mi je hiljadaku voziti, ljudi, to jest 850. Ovaj možda čak ima previše snage za mene. Jer ove krivine, vrate, doduše nisam mu nigde dao pun gas, sad ću da probam negde ovde, gde im gde mogu. Plaši se da mu da pun gas zato što će da polomit će se. Da mu dam pun gas da vidim šta se dešava. Jer on, ja mu dam, ljudi, pa jedno 40% gasa i on meni usere. I ja pustim gas zbog... Muđe se ustro zašto su ovi polomili pred njega. I vina ovdje. Čale mu rekao, ej, nemoj da ga daješ pun gas, nemoj da ga daš pun gas. Da ne poginem ovdje, nismo osigurani, nemaš ni ti knjižicu, nismo uplatili ovaj mjesec za firmu. Još smo u Češku, će da nas oderu. Nemoj se zajebavaš, nemoj se igraš bre. Pusti bre dete to bre, kaki bre YouTube-a kači bre CF moto. Neka plate bre, ako hoće da turiraš neka plate, a ne da nam daju to da se ubijamo ovde. Tamo da padamo, da na Vesta jebe majku što dolazimo u blatnjaju svi ka prašci tamo. Nemoj bre dete bre, budi dobar. Dobro čale, neću, običavam. Ali moram da vidim kako je to kad daješ gas. Evo ovde sad naravno. Moram da vidim kako je ovde. Uf. Digo se na dva točka. Digo se na dva točka, mamu. A kak? Jel naučio iz treće? Brate, ili realno iz treće? Al' ga je podigo! Brate, al' ovo uči. Sad vidimo šta će Čale da kaže. Where you go, bro? Evo ga, Čale, sad, evo vidi, pole! Čaletova faca, digo ga je na dva točka, pole! Čaletova faca već ne odobrava. Igraš se ti, Stefane, igraš se! Igraš se, Stefane, a posle bude, Čale, bio si u pravu! Da ti kažem ja, naš! Ali dobro, nek ti bude, a posle da mi kukaš. I ti i Vesta tamo, kad dođe kući. Kad treba da joj se pravdam posle što si polomio ruke. Samo kad ti voziš. 850 meni bolje. Ha? Meni je bolje 850. Ovaj je kao bik. A jesi ti vidio koliko je jače ovo? Da, mnogo jače od ovoga. Ne, mnogo jače od naše hiljadarki kući. Da. Ha? Mnogo jako, ali... Ne bi ovo mogo da vozi. Ovo je... Šta su uradili, jebote živo? Ja ne znam, kod ima 150 konja, bro. Brate, nikako ne može biti kona kuća. O, evo, vratili se povređeni, konačno. Ovaj se ko vlači. Se pojem živ. Ne. Hiljadarka je čudo. Strašno. Ljudi, završili smo vožnju na ovom delu staze. Vozili smo hiljadak, 850, videli ste, sve testirali, idu kao zmajevi, a sada sljedeća vožnja će vam biti... Znate, primećujete da muđa malo fura ciletov drip, jebote. Je malo potiče na ciletov, malo je ciletov tonu crnom, black on black fazon, a? Malo vuče na cilest, jebote. Posle je ručka, tako da sad idemo na ručak i sljedeća vožnja neće biti ovdje na stazi, nego u nekoj drugoj stazi. Tako da, idemo polako. Hajkujemo. Oh, Mac! A nije Mac.
ljudi moji, mi ga vozimo u offroad, idemo sad. Ej ti ovo. A u, me je beš. Sad kreće vožnja. Sad kreće seks. Opa, evo nas ljudi. Sad kreće akcija. Opa. Sad kreće lominje. Ovako ljudi moji izgleda staza. Vidi ovo, a? Ja sam oduševljen. Iskreno volio bih da poginem na ovoj stazi. Da uletim, brate. Da previše brzo uletim u krivinu, brate, ovdje proklizam. Vozi u svom BMW-u, brate. BMW petici ovako. Brate, znaš li da je BMW, brate, sportski pedigre? To su, bre, sportska kola pravljena za trke, bre. Jel imaš, brate, imaš M5-icu? Nemam, brate, dizel, ali dobar je. Sve je to isto, isto vešanje, sve je to isto. Zadnji pogon, zadnja vuča. Milane, Milane, brzo, zovite hitru. Zapalit će se auto brzo, ima neko protipožarni aparat, nema, ne! Evlja, prvi put da vidim stazu uživo. Dobro. Ništa ljudi, vozimo sad off-road, kao što možete vidite, nego ovaj vozi već. Kakva ludnica, brate, a? Koja prašina? Ništa, idemo s ovim, a? Sad ćemo da vidimo. Ovo, ovo je moj pukla guma. Pukla guma, e me jebeš. Tako da vozimo sad s ovim. Ludnica. E me jebeš. Popes uz brdo, sad će se spusti. A ovo ga je skočio. Ubi kamermana, brate. Bukvalno, bukvalno 20 cm od kamermana, zamalo da ubio čoveka, brate. Opa, idemo gas, a? Sada ćemo da vidimo kako ovo izgleda, brate, brate za vožnju. Ali, ne, ja sad, gledajte, ja sad ne mogu da kažem, kvadovi su vratno najjača stvar na svetu. Ali te, bra, bajsom ideš 30 na sat. Znači, mountain bike, ideš 30 na sat, ovo je kao blaga nizbrdica. Jel ja nešto, jesam ja nešto propustio, može neko da mi objasni, jesam ja nešto propustio ovde? Jel ja propuštam nešto, može neko da mi objasni? Ja ću idem malo i okolo, jer ne znam prepreke, ne znam kako se ide. Da ne poginem. Ali dobro, vozimo ljudi prvi put, idemo sa instruktorom. Kako se zove, drugi put... Slomio mi vrat sa 50. Idemo sami, koliko sam čuo. Tako da sad ćemo da vidimo ovde. Kako je. Okej, okay, ovde je. Možemo lagano, ne moramo da... Da se nabijamo u plato. Okej. Okay. Brate, 850 mi je taman, iskreno. 850. To je to marketing, radi sutra idem da kupim kvad. Sutra ću da kupim. E, sutra ću da idem da kupim kvad i da vam pokažem da možete ide 40 u ovoj krivini. Op. Po ovim preplikama, ali nisu nešto strašno kako ja vidim. Možda se budem usio malo. Koje boje tvoj kvad, to je to, brate. Ja ne redim. Dobro je, brate, ja se koncentrišem, zato ne pričam, ljudi. Opa, opa, stiže muđa. Ima da padne s ovoga, brate. Bukvalno će da padne. Thank you.
brate, skreni, koji ti kurac? Ide dobro. Za sad sam dobar. Za sad sam dobar, sad ćemo da vidimo ovdje. Svi na siguricu, neće, neće preko džambi da idemo. Čekaj, neću ovako. Šta? Šta? Što je sigurno, sigurno je. Usro se je. To je to. To je to, ja sam završio. A ne, moram još jedan krug. Fuck. A ne, rekli su mi još jedan krug. Ne. Gledaj, ali gledaj. To je bilo to. On je, vidim da već krene, ali on je u fazonu. To je to, ja sam završio da ga jebeš. Idem kući. I krenuo je kao ovima. I ovi kao. A ovi fazon kao. Kao. Još jedan. On. Ha, idemo drugi krug. Sad idemo sami bez instruktora. Što je isto okej. Okay. Ja izbjegavam malo ove. Brate, za malo, gledaj ovo. Gledaj šta radi čovjek, za malu ogradu, završi ogradi, bez jebavanja, ni ironično, gledaj to, gledajte sad kako je bio blizu ograde. Sad idemo sami bez... Zašto je uspaniči i nagule skrenuo ka tamo, evo sad. Što je isto, okej. Okay. Ja izbjegavam malo ove... Tebra, baš blizu. Ali dobro, lepo ide. Nije otišao preko ovoga, nego sve okolo. Dobro ide. Dobri smo. Malo kliza vode od blata, jebo te živ. Ali dobro ide. Sviđa mi se. Ja snima ovo čuk. Au, šta ti radiš, još je snima. Nije blizu toliko, okej, okay. Možda sam pogrešio. Tata, vidi kako može da ide preko blata, tata! Okej. Što uradi me? Pogibe. Izbacilo ga, a? Zagavio mu se točak u topu. Eme jebeš! Ovo sam mogao da budem ja, dobro je što nisam išao preko džombu. Ujebote, zamisli ovo. Ujebote, pogibe čovjek. Ovo sam mogao da budem ja. Dobro, pa vozim pametno. Lepo mi je Čale rekao. Nemoj, Stefane, da se zajebavaš, Stefane, poslije da te nosim na dušu, ja i Vesna, šta ćemo da radimo posle, Stefane? Knjižicu nismo overili, Stefane. 6 mjeseci je prošlo zadnji put kad smo overili knjižicu. Nemoj, još smo u Češku, ima da nas jebu. Ima sve pare da nam uzmu. O jebote, zagavim se točak u točak. U rikver, Stefane. Ja ću da se čekam malo. Neka ne žurim. Neka odradi ono što treba. Ove prepreke, ja to neću, ja te nisi zajebavam. Kad onaj profesionalac izjebo iskučilo točak sa njim, ja te neću ni ja da se jebavam ovdje, ja ću im oko. Ja, što je sigurno. Ako me se sete na dan državnosti, sete, ako ne, nikom ništa. Ajde močo, šibaj ga, brate.
Opa, ljudi, ovo je toliko visoko. Ja sam se usrao ovdje, vrati. Majk. Dobri da samo pare u glava. Uf, ne vidim ništa. Ne vidim, zajban. Loš teren. Moga čekam malo da ode ova pršina, vrati, ništa ne vidim. Ne, bra, kako bi Toma drao ovo, brate? Znaš šta? Iskreno, kako bi Toma drao ovo, brate? Toma bi ovo bi pojao, brate, ovaj kurs. Pojao bi ga za doručak. Skreće, muđe odmah već sad, bato. Bato, skreni, ima da se prevrneš, bato. Doma bi ovo bukvalno speedrunovo, neironično. Malo kasnim za ostalom ekipom, nema veze. Doma iskustvo offroad ima koliko i ti. Gdje si lud, Toma, brate, off-road je sa motorima, brate, enduro motorima. Pa je li bilo, brate, nešto? Čekaj, stani. Aj sad ga slamate i vi, brate, ali nijemo. Nisam čekaj gdje je snimao. 100% ima neke klipove sa off-roadom. 100% ima off-road, čekaj da nađemo. Evo ti ga, brate, evo ti ga offroad po Beogradu, dobar, brate. Kad imate motor na nekoliko čekaj dana, de, malo da ga p***imo, se nadam da ne... Evo ti, brate, Toma offroad je po Beogradu, brate. Sa motorom, brate. Dobar. Nije kvad, nego je motor, brate. Vidimo koliko ide Toma, brate. 34, 40... Sjajno. Ne prelazi 40. Prodo me, brate. Ali dobro, ne može zašto ima ljudi, brate. Ovo je vrh, brate. Zapravo za ovo je napravljen ovaj motor, da možete da ga vozite apsolutno gdje god poželite, brate. I to je poenta ovoga. 10-10, sviđa mi se. Upovo, znači, što ti samo vozite, znači, vrh. Okej, okay, neću uzem pas. Ajde, rađemo offroad. Znači. Sad ćemo da rađemo, polako ljudi, polako ljudi. Potraga za najboljim putem u Srbiji. Više no, preselio sam se u Zaječar, jebote, to je toliko. Počinjemo sa trkom, KTM pukla guma. KTM Rosu pukla guma, brat. Sa Rosom, jebote. Gdje je pečat? Ovo smo Tome ja zajedno snimali. Čovjek iz 80-ih. Monovi motor Benelli 502cc. Idemo po retrovizore. Vožnje za našu dušu, gdje možete. Dobro. Ovo je vožnje po gradu. Mislim da ima neki offroad, brate. Mora da ima nešto. Kako još će voziti motor? Kako da vam roditelji kupe motor, Fruška gora, pičim za Frušku goru, opet nas jebu zakoni, Benelli, menjem ulje na Ducatiju. Ducati Monster, radionica, kupio sam je auto. Brate, koliko je ovo dobar intro zapravo, gledajte ovo intro. Pre nego što nastavimo sa klipom, želim samo da napravim malo obaveštenje. Znači, Max Moment i ja ponovo pravimo giveaway, šta možete dobiti, otiđite na @bikerbaja i pogledajte koje su detaljno pusla, šta treba sve da uradite. I to je to, želim vam puno sreće i da osvojite ovu lepoticu. Gledaj kako smo dobar intro napravili, gledaj ovo. I čao ljudi, dobrodošli u klip, znači... Kaciga! Danas ćemo malo da pričamo... O, Tomo, na mom mjestu.
Max moment. Alfa Mito. Aprilia. Ili je vozio negdje on? Kako je ovo? Kakav je ovo motor bio, bre? I pozdrav ljudi, vozi. Dobro došli. Kako reži Aprilija, bre? Novi moto vlog. Kao što vidite ispred mene grmi Aprilija. I to grmi jako. Kakav motor. Ovo je najbolji motor koji ikad imao po meni, brate. Tako da, eto, najzad smo naprili. Ajde, pustimo gospodina. Sam naučen ga. Kako ste, šta ima ljudi, šta radite? Slobodno napišite komentarima. Sačekat ću ja, čitat ću svaki komentar. Da li ste raspoloženi? Kao što sam ja trenutno. Trenutno idem do ulice Gladi, ali ne one stare, nego ove novije, malo više fancy. Tamo ćemo da idemo nešto malo da pojedemo i da se vidimo s jednim dobrim starim drugarom s kojim sam se zapravo skontao na BTF-u. U pitanju je Igor koji radi za Petrolheads kanal. On je u stvari isto prljava metalika kao što sam i ja nekada bio. Tako da da, imamo dosta toga zajedničkog i isto tako imamo dosta zajedničkog oko motora. Evo majko moja, kako bi se magla, kad je jako lepo. Znači šta sam uradio sada dok je ona kod mene? Zamenio sam skoro sve tečnosti. Sve bi? Skoro sve tečnosti u njoj. Znači ostalo mi je samo da zamenim. Jel romio ruke nije? Ulje zakvačilo. I onda je to. Znači ulje u mašini je zamenjeno. Voda, antifriz i ostale stvari su zamenjene. Tako da tu je sve rešeno. Rešili smo ksenon, rešili smo gume, koliko je zanimljivije, rešili smo volana, te neke sitnice su... Zanimljivije je zato što ima taj potencijal i čekaš kada će da ga izgasira. Rešili... Kada će da mu se otvori, bret? Juče me je bukvalno kontaktirao jedan vlasnik od koga je bila ova Aprilija. Poslao mi je slike šta je sve čovjek radio na njoj, bukvalno radio, ali apsolutno sve. Znači sređivo je i frajlauf, ima čak i rezervni frajlauf da mi da, tako da to ja očekam da uzmem. Stavio nove lanas, lančanik. Offroad je ne, ima, bukvalno ima klipova, samo moramo da nađemo. Sve što vidim. Ne, možda neki private, otko znam za na motoru što sređam, stavio ganci nove gume na motor. One Dunlopove, sve što je on uradio na motoru, znači ima dokumentovano, sve mi je poslao, tako da veoma sam srećan zbog toga što zna da je zapravo motor Ovo motoru je zapravo vođen na računa. Ja mislim koja, ovo je vlog, znači, brate, ovo je moto vlog. On priča o tome šta se dešava i vozi može motor. Vidjeti. Ovo je motor bio vođen na stazi isključivo, zato ima i trkačka oklopa i sve od njega. Tako da ja sam uspio sve da nabavim, sve dele ovog motora. I to je to, sada je sve to kod mene. Jedino što mi je žao što viljuške ove koje vidite na ovom motoru nisu od Aprilije, to ja već znam, zato što su šovine nisu all-ins. Zato što originalne viljuške koje su sa ovog motora su all-ins i Daj. I imaju radijalne blokove original šova, majke mi. 2003. godišnje model, posljednja generacija ovakvog milja, kako to možete znate, crni ram, guzica mu je dosta uža, znači je onako velika, mašina je podignuta malo više da bi imao više ground clearance za obaranje. Inače, ovaj klip ima 52.000 pregleda, jezda je pre 4 godine, ali 52.000 pregleda. Čisto da se razumemo, Tomini pregledi na motovlogovima su bili jako dobri, ali vidiš, na primjer, ovo ima 41.000 s ovim Benelijem. Ali, znaš, sad ima 52.000 pregleda, nekada je imalo 5.000 pregleda. Kažu, pa znaš, Mođa ima 100.000 pregleda, on ima 2 miliona subscribera, znaš još da... Najbolje je bilo kad je jedan lik iz jedne kompanije, neću kažem ko je, kad su pregovarao je Toma fazom da mu daju motor, da može da snima motovlogove sa njim, nov motor, najnoviji model. Da može da snima motovlogove sa njim i da, brate, naš ono, kao ako neko kupi, brate, do jaja, razumeš, za njih kao plus. Tom ima nov motor na kojem može da vozi sigurno. S druge strane, ovo imaju reklamu.
I onda lik je mrtav, ali rekao, pa znaš, pa ne možemo da ti damo taj motor, nije reprezentativno, kao, znaš, nemaš kao fazon, dali bi mu motor da živi, brate, u vili na Dedinju, kao, pošto to je toliko ekskluzivan brand, da ne možeš ti kao fazon, znaš, tek tako kao taj motor, kao, nije to, znaš. Kaki cigani, brate, kaki su to cigani, brate. Znaš, kao, nemaš dovoljno subscribera, nemaš dovoljno pregleda, plus ne živiš na Dedinju, kao. Da živiš na Dedinju, kao takav brend može samo ljudi koji su naš, ono, elita, krem de la krem da voze, kao. Ne bi im bilo zanimljivo drugačije, znaš. Nisi muđo, bukvalno cigan šture, brate. Nemo što se dešava dalje, da li imamo neki ovaj... To je mega ekskluzivan brend, mega ekskluzivan kurac, brate. O, evo sam i ja. Otkud mene? Ćao narode, dobrodošli. Vidi. Mučeni sajam automobila, znači dok smo došli, usrali smo se. Ali da, moraš u drnu da živiš. E, vidi ista majica. E, pre 5 godina. Would you look at that? Would you look at that? Imam istu majicu preko 5 godina. Kakav sam ja doktor u stvari. I poslije mi kažete da sam materijalista. I prešli gazelu. Jebim ti našu infrastrukturu, ovako mogu da kažem sad na glas, jer stvarno mi je pun kurac svega. No, hoćemo sa 10 krema. Mileno, malo si udari u zide, jebi ga, šta da rečiš. Sala, s***li su mi donali. Baš ti bilo je na Gamescomu, mislim. A nismo ni izlazili, ni nekakve meni. Onako... To ćemo malo kasnije, samo da imamo, da li ima, jel ima nešto, brate, što na kraju izgleda stvarno ništa nismo našli. Nismo našli nikakav offroad, ne mogu da verujem. Izgleda Toma ništa nije objavljivo, izgleda nije možda, nemam pojma iskreno, već sam zbunjen. Trebalo je da bude offroadovanja, ali očigledno da nema. Izgleda se tu pravo, offroad je samo na asfaltu. Da vidim. Da vidimo. Izgleda stvarno da nema. Trip to Milano. BMW E46. Mučeni BMW E46. Evo vam, obožavaoci BMW-a. Ćao ljudi, ništa, vidim da ste tražili da bude serijal o mom BMW-u, tako da ćemo raditi mali serijal, nećemo nešto puno pretarivati, neću puno da smaram s kolima. Koliko je plaćeno tamo? Mislim da je plaćeno oko 3000, 3-4000. Ali, Kaka bembara, ba to! I buk... Pa kao jebeni, brate. Leš. Čekaj, vidimo, je li stvarno, brate? Evo vam offroad! Jeste spremni za offroad? Dugo se nisam... Arena... Pratim ih sve na Instagramu. Na Instagramu su ono... Čekaj, vidimo, odavde. Po snegu, driftovanje. Tako da, Wuuu, tako da... Drift po snegu, brate, kod yeah, zmaja. Yeah, baby, yeah, wuuu. Zato volim ja BMW-a kad padne sneg. Tako da, mislim da će on isto izbaciti... yes, to, stari studio klipovi, brate, na multimediji. Tako da će on izbaciti jako zanimljiv kontent, čim bude malo, što bi se rekao, financijski stao na noge. I onda on može da se posveti farbanju sprinta i da ga sredi kako hoće. Ja sam poslao par boja koje je bilo ekstra realno da se odradi, ali o tom potom vidjet ćemo šta će da uradi. Što se tiče ajde vidimo koje bandere malo da igramo, makar naučim da igram, što bi se reklo. Ne, previše. Evo ga, vidite, driftovanje. Samo morate da balansirate gas i da igrate ovako. Kako volim ovo, ljudi moji, pa ja ne mogu da vam opišem. Što se tiče Šoneta Sana, on izbacio jedan jako lep snimio spoljno, nije klip sa svojim audijem, moram priznati. Samo iz... možda jeste, čekaj, nije. Šta je ovo? Nije mi uopšte vruće, brate, znači, to snimio... Nije mu kod da ga... Da je mene zvao, ja bih mu snimio, brate, spoljno. Kako hoće da se za... Dobro. Ne vas. Ajmo dalje. Sklapanje... Znate, dobri su mu pregledi, što ne, stvarno su mu dobri pregledi, ali jebi ga.
300.000, 369.000, 25, 26. Biker baje tehnički problemi. Alfa Romeo QV. Onda Romeo 155-ica. E35-ica. To je E36-ica, izvini. M3 E36-ica. Pre 8 godina. Dobro se čuje. Expensive. Ovo su stari klipovi baš. Gumball 3000. Fuck. Moja je Renault 5-ica. Moja je Renault. Pa kao. To je bilo pre 12 godina. Golf GTI kad smo uzeli. A nije ovo, nismo uzeli ovoga. Nije ovo naš. Nismo imali GTI. Fiat Coupe, evo ga Fiat Coupe. Evo ga Fiat Coupe kog je Despić kupio, brad. De Singerice kupio ovo Coupe o tome. Dying engine. I onda smo morali da zamenimo motor za... Jel ima, brate, čekaj, jel ima, brate, zapravo, what the fuck, jel ima kupea negde? Kad je nabuđio motor, ja mislim da nije izbacio taj klip. Vidite kako se čulo to, brate, sigurno ima, a? Evo ga kupe, sa 2.4, sa 2.4, stavio 2.4 motor u njega. Ovo je Despo kupio. Nema off-road zna na kanalu, ljudi, jebi ga. Evo ga Fiat Coupe. Kako dobar auto. Ili imamo danas sa 15k, jel ova, možda, vidit ćemo. 2.4 V20. 2.4 motor je stavio, sa 1.8 na 2.4. Nije će zabranjeno, by the way. Zato što je prepakovao motor iz drugog automobila ovaj. Niko. Kako se čuje, brate? Po Ferrari, brate. Ko Ferrari se čuje, bukvalno, brate. Straight pipe. Šta kažete, kako se čuje, dobar zvuk? Taka mašina, brate. Znate šta, ja vam u stvari dođem kao oni mehaničar, brate, iz Initial D-a, brate. To sam u stvari, on ne vozi nikad kola samo, brate. Initial D mehaničar, to je to. On je lik na pumpi što radi, znate onaj burazeri, brate. Koliko je kola prošlo kroz ruke, brate. Baš se dobro čuje, brate. I dobro izgleda. Ovo auto je seks. Seks izgleda i seks se čuje. Ali, brate, problem je što ovaj motor nije po specifikaciji. Ovo nije specifikacija. Ovo je mnogo jači motor za ovu šasiju. Jebi ga, brate. Ajmo dalje. Ajde se vratimo mi na uzbudljiv gameplay. I onda vidiš ovo, brate. Jurimo 30! Nemo mi se prevrneš mu Johnny, jebimo život. To je to, ja sam završio, neću više da vozim! To je to.
je to? Nula opreme za offroad. Ide! Nula opreme za offroad, lagane trenerke i patike, to je to. Evo ljudi, završili smo prvu vožnju. U offroad i Čale je išao, ne znam da si snimao? Ovo je bio blizu bare. Si upalio sve snimanje? Sve snimanje bilo. Si ugasio sve? Sve sam ugasio. GG. Evo sad. Sjeli smo ovdje da jedemo i glasimo. A znaš što mi najjače? Samo slušajte jednu. U stvari, koja je Čale klasa? Evo ljudi, završili smo. Koja je Čale u stvari klasa? Slušajte sad na muđu. U vožnju. U offroad i Čale je išao, ne znam da si snimao? Ovo je bio blizu bare. Si upalio sve snimanje? Sve snimanje. Sada, si bilo sve snimanje? Sve snimanje. Čale fazom priča normalno, ne forsira akcenat. A muđa, jesi snimio? Jesi upalio? Jesi ugasio sve? Jesi ugasio sve? Sve sam, Čale, sve sam ugasio. Slušajte Čaleta. Sve sam ugasio. Sve sam ugasio. Jesi ugasio? Sve sam ugasio, muđo. Da? Da, muđo? Da, ja sam tvoj tata, tako je. Da, ja inače ovom da pričam normalno kada treba, tako je. Zajebavi me, jebeš! Jebeš, Čale, priča beogradski! Priča kod je iz Beograd! Pa što mene nisi naučio da priča? Evo, sad sjeli smo ovdje da jedemo i gledamo kako drugi voze. Zanimljivo je bilo. Šta ja kažem? To zanimljivo bilo. Da? Ja dolazim točak... Ja dolazim, ono, točak izvrteo na sve strane koji jebeš me. Ču izginem ovdje. Točak, brate. Točak u točak, da. Ja izneverovo kad sam vidio. Ja stao ovako i još kažem. I pa si ja da idem na točko ove, pa gdje ovaj zna da vozi? Ne idem, ja rikvrc, okolo. Gume su zeznate. Da. Gume su zeznate, ali dobro. Unpredictable su. Jest, jest. Ali dobro, sve to adrenalin, sve to adrenalin. Ne znam, brate. E me jebeš! Evo nas ponovo u busu, idemo sad na offroad vožnju. Tako da... Baš sam hejter, ISKR. Mnogo sam veliki hejter, vi ste krivi zbog toga. Ajde bre, čekamo te. Treba da povede Heisenberg na ruku, da zna koliko je sati ako si izgubi u šumu. Ajde, mladenci, svi gosti. Ništa ljudi, evo spuštamo se dole, sad idemo na novu vožnju. Ovo sad ovdje je offroad vožnje. Malo pre je bio offroad, ali je bilo više kao, imali smo traku gdje idemo. Ovo sada, idemo kroz šumu, bukvalno. To je to, ništa, on će da ide prvi da bi oni mogli da ga snimaju. Čale, ja ću zadnji dit. Bolje ja da ih snimim. Ali 850 mi je toliko lagan, toliko je dobar, vrate. To je ona fora, nemoj da uzmeš najjači model, uzmi ovaj malo slabiji, ta je prava stvar. Znaš kao, zato što 1000 je vjerojatno fazon 20.000 evra, a 850 je fazon 14.000, znaš. I ono kao, 1000 je dobar, ali 850, veruj mi, to je ono što je po meni najbolje. Znači, najbolje, znaš, i9-14900K je dobar procesor, ali veruj mi, brate, i7-ica je ona prava stvar. Odnos cene, kvaliteta, performanciji, skoro kao i9-ka, a opet, brate, 200 evra jeftinije. I realna priča. Kaos. Koliko je lagan kvad. Znaš kao, 3090 je dobra kartica, ali realno, žao mi kvad. Možeš da radiš njim kako hoćeš. Tata, jesi čuo, tata, ne moramo da kupimo 1000, tata, 850 je bolji. Vidiš, tata, 850, on je samo 13.000, pa da, on je samo 13.000, to možemo da uzmemo, to nije toliko mnogo. A dobro, ajde, dobro, sine, vidjet ćemo šta mama kaže, ali baš me zanima, vidiš, dobar je, a? Ima i ovaj ekran, to nije loše, da. Vidiš, tata, ima i dobar ekran, što kaže muđa? Ne bi nas muđa zajebo, veruj mi. Ozim u H, u normal, kažu oni kao možemo negdje u sportu da ga ubacimo, ali ono, vidjet ćemo. Nemoj ponašati nikoga posebno, naglaske ne ide ti. Jel mi ne ide? Čete, jel mi idu naglasci ili mi ne idu? Mangup kaže da mi ne ide. Sad sam u dilemi, ISKR. Možda je čovjek u pravu. Možda to nisam ja ipak. Ide ti super, ne idu ti. Muđin ti ide dobro, goci ne. Ciganski ti je, prirodni tako... Au, brate, šta je velik napisao, strašno, brate. To je jedino što ti ide, Milane. Ajde užički akcena da ga ocenim. Opa. Moram da ga čujem prvo, zaboravio sam. Zaboravio sam kako ide. I ide se uzbrdo, okej.
Ali brate, šuma je šuma, vidi ovo. Šuma je šuma. Hej ti ovo. Pa ne, ali čovjek kaže da mi uopšte ne idu na akcenti i imitacije drugih. Kaže da uopšte nije dobro. Mangup tako kaže. Mangup, bre, tako je... Ako je to Mangup rekao, realna priča, on je ipak Mangup, on to zna najbolje. A ovo će da pogine, bukvalno. E, ovo je hedonizam, što bi se rekao, a? Šta je ovo? Hedonizam. Well. Da, mnogo mu je lagan gas, to mi se mnogo sviđa kod njega. Stvarno možeš s njim kako hoćeš. Evo sad dolazimo do malo težeg dela, koliko ja vidim. Ali dobro. Sad će ovaj da sviđe. Da nas snimi. Kamermana, bukvalno ubi kamermana. Ja ovo ne razumem. Ja iskreno, da se ne naljutili uživaoci kvadova, sigurno je da postoje. Ja ovo ne razumem. Ja zaista ovo ne razumem. Meni ovdje ništa, apsolutno mi ništa ovdje nije jasno. Ima ovaj downhill assist, to sam primetio, to mnogo znači. Kad ideš nizbrdo. Kao sad, na primjer. Uf, ali ova prašina kida, ej. Da, ovaj downhill assist kida. Ovaj downhill assist kida, bravo. Ovo ne može da prođe između ovoga. Jedno. Opa. Tata, jesi vidio, ima i downhill assist, tata! Da, znači može nizbrdo, nećemo da se prevrnemo. Pa viš kako se muđa nije prevrnuo. Veruj mi, tata, 850, molim te, tata. Tata, molim te, 850, ono što ja želim, molim te. A molim te, daj, a daj, reci mami, ajde, ajde da kupimo sa, ajde sutra idemo da kupimo. A neću da čekam sljedeću nedjelju, neću da čekam. Mnogo znači. Mnogo znači, da te baš ga uspori i onako polako. Kad će da se steknu ti uslovi više? Stekli su se uslovi, tata. Joj Bože. Sviđa mi se. Ne, to je to. Kako njemu lagan gas? Sine, moraš imaš makar... A tata Stefan vozi! Stefan je tata iz mog odeljenja, njemu je tate već kupio i vozio i pokazao nam je svima pio u školskom s time. A daj, molim te! On ima neki drugi, on ima neki bolji od ovoga još, skuplji. Da. Uzmeš sad ovako malo i viš... Ne puni on odmah, znaš, nego ti daje... Pokazao mi je na velikom odmoru, dovezu ga na veliki odmor i došao sa njim. Sekundu da se ne zezneš da mu daš gaz, vrati i svu snagu da dobiješ. Pa kak je vez ime što njegov tata iznajmljuje kvadove što žive od toga? Tata, daj! A vidi ovo, prelepo. Neću gledam više klip, neću da gledam klip, neću da gledam muđu više, tata, neću. Neću da se družim s tobom više, neću.
Idem da gledam biker baju. Pa šta ću na autoput, brate? Nije ovo motor za autoput. Ovo je motor za krivine. Mama! Mama, ili ima nešto za jelo, mama? Ajde, donesi mi... Evo, pustio sam debeloga sremca. Donesi mi nešto da pojedem. Ja uvijek ogladnim kad gledam debeloga sremca. Hvala, mama. Neću tata da gledam više s tobom muđu. Tebe je došao dvorac i jede mladog luka ko stoka. Mm. Može luka, mama, ima malo mladog luka. Iz bašte, si ubrala, hvala. Dakle se ti prispavaš? U slast, uživajte. Nikad do sada nisam čuo da mi tako konobar kaže, ali odlično. Znaš šta ja volim sad, ne znam da li treba smijem govorim zbog žene, ali... Volim ako je biciklima leti, suki naš, pa ako se voze i ponos se viori, a jao. Presim da ponaša sebe kad si bio dete. Zaista mislite da sam tako bio kao klijent? Dobar dan i dobrodošli u novi video. Kakav voznik. Danas se nalazimo u Zagorju, logično, pored Zagreba. Ispred restorana Đalski ili Gijalski ili kako... Sa kekicom 50 minuta? 50 minuta sa kekicom, naravno da može!
Majstor Mileta vozi 4 pileta, ne čeka ni čas, samo daje gas. Majstor Mileta nosi 4 pileta, okej. Okay. Ako god se izgovara, mislim da je italijanski... Šta sere ovaj debeli? Šta sere ovaj debeli, bre? Šta je bre ovo, bre? Kaki su ovo dron shotovi, bre? Kako je bre ovo proseravanje, bre? Šta je bre ovo? A... O, Spaj, pozdrav, pozdrav gospodine Spaj, dobrodošli na stream. Na našem Đalski. Došli smo... Šta njak je ovaj debeli, bre? Da započnemo jedan kratak serijal od 4 emisije. Došli smo u dvorac da snimimo specijal za 400.000 subscribera koji neće biti samo u ovoj emisiji, nego će, kao što sam i rekao, imati nastavak u sve 4 emisije. Plan i program da se ode u Bosnu i plan i program da se snimi jedna emisija u Novom Sadu i u Beogradu. Što se tiče svega, dvorac kao dvorac... Kako ga ne smo ni svaki dan da gleda isto, nije mi jasno, brate. Definicija šizofrenije je kad radiš stvari iznova i očekuješ drugačije rezultate. To je bukvalno definicija šizofrenije, bato. Sama reč vam i kaže, ovdje je živjela neka bogata familija koja je... Košulja na 3/4 pantalone. To je taj debeli srema. A, čekaj, stani. Nedostaje mi... Nešto, kao da mi fali ovdje neki... Kao da mi fali onako jedna, dve, tri i... Možda je slučajnost, možda je slučajnost. I sada su doputovali neki drugi ljudi i otvorili su restoran. Svakako smo zatražili dozvolu za snimanje. Ovo je jedan od 20 dvoraca koji se nalazi u blizini Zagreba. Vidite moj outfit, spreman sam u fullu da se počastimo, se pogostimo. I tu sam sa svojom novom ekipom. Za sada su mi dobri. Nova ekipa. Kamerman, nemoj da mi snimaš gaće, molim te. Dobro. Sa naše desne strane imamo neku spomen ploču. Dobro, spomen ploča. Sa naše desne strane imamo... Jesu to one čelične ploče što su polomljene, brate, po... Imamo neku spomen ploču. Neko će sad mi kaže, nije ovo čelica, ovo je glagoljica. Sa također naše desne strane imamo dve... Ksaver Šangor Gjalski, hrvatski književnik, umro u istom dvorcu 9. veljače... Veljače 1935. Zagorskog srca. Spomen ploče. I sa naše leje strane imamo... Pitaj dedu da te objasni, pa brate, meni deda nije Hrvat. Imamo lepu baštu. Šta kaže? U dvorcu Gredice rodio se 26. listopada 1854. godine Ksaver Šandor Gljalski, hrvatski književnik. Sad ne znam da li se... Taj Hrvat koliko sam ja Brazilac, GG. Gljalski. Mislim da je Gljalski. Svakako u ovom dvorcu je 30. juna... 94. utemeljena Hrvatska za udruga. Rujna 1994. godine utemeljena Hrvatska udruga Muži za... Blagdan Presvetog srca Isusova. Prvo otvaranje obnovljenog dvorca Gredice spomen ploču postavlja Hrvatska udruga Muži Zagorskog srca. Zagorskog srca. Svakako, to je, da kažeš, spomen ploča, a nas zanima restoran. Dobar dan. Poštovanje. Rezervacija na Debeli Sremac. Desno pa ravno, mi smo samo recepcija za vas ove. Crveni karton već. Već greško u koracima. Svako dobro, pozdravljamo. Jevi ga. Ovamo, tako? Hvala puno. Dobar dan i ovdje. Otišao sam s dana ja od doma mog. Šta? Šta? Prešel u svet za glasom srca svog. Dobro, čitaš hrvatski, Milane. Pušite ga. Rekla mi mati sinek jedini. Koliko je ovo teško zapravo jebote. Jel vi imate određenu vrstu odbojnosti prema ovoj estetici? Ksaver Šajndor Galjanski. Čekaj. Roman.
tehnički 935. umro za vreme Kraljevine Jugoslavije. Interesantno. Znači, moglo bi se reći da je bio tehnički Jugosloven ili... How interesting. Austro-Ugar 1/1. Uf, okej. Ovo, Boga, mi izgleda jako ozbiljno, je. Dobar dan i poštovanje. Rezervacija... Ako želiš pola miliona sabova, moraš da se prodaš. Obećavamo ovo ste između nas, jedan deš. Na debeli Sremac. Poštovanje. Draga nam je. Ou, blagodarim. Tako vas je dopalo. Hvala puno. Ou. Gospodski, ej. E, tu si mi. Pa ne znam, sad ovako s neba pa u rebra kontam nešto jako. Može. Oštro. Može. Domaće. Domaće, da. Šta preporučuješ? Domaću veljamovku. Može. Kupljeno, donesi mi jednu mineralnu veliku i majstori, šta ćete vi? Kisela ti? Isto onda velika kisela pije sve. Da, i meni obavezno. Hvala puno. U suštini, dvorac kao dvorac izgleda jako lepo. Kao što sam rekao, zakazao sam, pitao sam za dozvolu snimanje. Sve možemo, nisam tražio nikakve povlastice, da se ne brinete. Znači, želim da vidim uslugu ovog restorana, da vidim šta nude od hrane i da se lepo pogostimo. Svakako, tu su sa mnom dva kamermana, tako će malo i oni sa mnom da piju, da jedu. Opa, i da se druže. Opa, jer... debeli ga udari u produkciju, brate, a? Šdje na aparatima, brate, kakve smo Toma i ja, Karine, brate, teška priča. Gdje je moj mlađi brat? Da zovem ja mogu mlađeg brata. Da li moj brat može da priča možda? Hej brate. Jel možeš da pričaš brate? Mogu. Brate, streamujem trenutno. Dobro. A što štapučeš? Zašto? Da možda izđeš napolje. Čekaj stani. Ajde. Reci, brate. E, brate, teo sam, brate, te pitam jednu stvar. Reci. Što su mi, brate, tolike karire? Zašto imamo decu, brate? Zašto imamo decu? Brate, evo gledam, debeli Sremac kupio Bembaru, brate, peticu od 30.000 evra. Sada izbacuje klipova, ima dva kamermana ga prate, imaju, brate, onu stabilizaciju, onaj DJI, brate, Ronin furaju, sve u HD-u, četiri epizode iz Hrvatske po 50 minuta, a mi, brate, mi nismo izbacili klip 16 dana. A da, tako, prilike dana. Da. I, brate, muđe isto, brate, sa CF Moto ide po kvadovima, vozili ga u Švedsku tamo da testira kvadove do 150.000 kubika, a ti, brate? Ja, brate, nunam, brate. Nunaš sa decom, a? Tako je, brate. Porodične vrednosti, ja, brate. Upravo tako. Mi su, brate, kao i uvijek trendsetter ispred svih ostalih. Morat će oni kad ta tu decu da naprave. A onda dolazi naših 5 minuta, brate. Upravo tako, brate. Oni, njima kad krenu deca, brate, naša su deca već krenula u školu. Upravo tako, onda možemo se vratiti u normalnim vrednostima što di... Tako je, brate. Klip na svaka 2 mjeseca. Dobro, ništa, to je to. To ste. Kako si ti, si dobro? Dobro sam. Ajde, brate, čujemo se. Ajde, pozdrav tamo kući sve, ajde. Ajde, čao. Teška priča, prijatelj, teška priča. Nećemo njih da zapostavljamo. Kad sam sa ženom, onda mi je dosta lakše. I odmah ste vidjeli izvučena stolica i stavljeno ovo belo na koleno da se ne prlja. Mada ja uvijek to volim da stavim ovde kao portiklu, ali ovog puta ćemo da ispoštujemo. Tako da čekamo Viljamovku, čekamo konobara, pa da vidimo šta se dešava sa samim menijem. Iskreno se nadam da će vaša očekivanja biti ispunjena i da ćemo da snimimo lepu klopu, kvalitetan restoran sa još kvalitetnijom uslugom. Jer 400.000 ljudi koji se prijavilo na ovaj kanal... Jel ima 400.000? Je prešao 400.000 subscribera? Nije još, laže debeli. Laže debeli! Nije džaba debeli skemac, 392.000.
mislim da zaslužuju i mnogo... Kako voli da zaokružuje. ...mogo više, ali ja ću da vam dam samo ono što mogu, a to jeste svoju dušu, a i... Brate, je li ovo 17. klip da se zahvaljuje, brate? Ovo je 17. klip za redom da se debeli zahvaljuje publici, brate. Nekle te... Laže ko web. ...telo koje se nekad povećava, a nekad smanjuje, ali dobro. Šta je tu je? Graja je tu, u restoranu ima ljudi, muzika, ma... Možda smeta, možda ne smeta, ali to ćemo da vidimo. Ne verujem da možemo da tražimo i da nam utišaju muziku. Svaki si gledao seriju Gentleman? Jesam, vrhunska serija. Mnogo dobro. I ostanite uz video i stavite like i stavite subscribe. Malo sam se previše obukupo. Već se preznoju. Oho, majstor, izvinjam se. Ti šta mu je predinfarktno stanje? Držeš logirače sliku sred epizode, what the fuck? Ova druga kamera, brate, ne leži debilom ni malo. Nije ni počela epizoda, već je, brate, ono... Ovlažio. Jel ti ja smetam možda? Ne, sve u redu, gospodin. A, blagodarim. Je to kruška unutra? Fancy, mansi. Ja sam odgledao sve na odlične serije. Čast. Jamnica, a? Blagodarim. I naravno. Gdje je Adidas? Jamnica, to je dobro pitanje. Da. Domaćinski. Vidio ovako. Teba nije valjda Adidas trajao 3 mjeseca, brate, koji kurac je. Mi u suštini snimamo... Fazon Glovo je trajao 3 mjeseca, izgleda Adidas isto 3 mjeseca. Nije, ma nema šanse, a? ...ku specijalnu emisiju. Ja bi danas da pojedem svašta nešto, a... Patike, pa dobro, mislim, patike se nikad ne gledaju, bato. Patike svako mora da nosi. Ono čime se vi dičite da mi preporučite. Neko možda nešto nakos, ili tako nešto... Ne znam kako to funkcioniše. Ja bih preporučio da mi radimo jedna od retke strana koja je radi jako puno stvari. Baš mi proizvodimo u kuhinji. Dobro. Ne čuo si Miljenko. Miljenko! Miljenko! Bombina, Miljenko! Kaka bombina, automatik čovječ, automatik! Naš narezak. Miljenko, bombina! OPG-ovo bi predložio da krenemo s tim. Alo mala, kako ovo fleka ođe? Probate malo narezka za predjelo, a ja ću vam dati kartu, vi možete malo progledat. Može. Ima al kave, je li Frankova? Frankova je. Daj mi dva soka, ja je Coca-Cola jednu kolu. Znači... E, ajde to ćemo lagano, malo da prolistamo da vidimo šta ima, pa ćemo sve lagano. Jer... Roštilje isto specifično za nas. Kako, ko je ono pe, ono, koji Hrvati, koji im puštaju muziku, brate, koji je Hrvatska, ono, ono, na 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 na, na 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 na. Evo. Manjina! Manjina! Što je, Minje? Aj, brate, pročitaj još jednom tu poruku, da imamo šta to znaš. Šta ću ti čitati? Smajde, brate, kad kari. Ovo je trenutno debeli sremac, brat. Gary Cooper. Fred Zinnemann. Ma mište. To je to, brat. Se mi pripremamo sami, znači svu pripremu, ljeveno meso, sve mi radimo. To je to, brat. Znači šićevap, čevap, pljeskavica, gurmanska, sve naše proizvodnje, znači ništa nije kupljeno. Super, a šta si mi rekao ta pašteta, od čega je, od patke? To mi je pačije. Pači? Pači, nije gušće neke pačije, mi radimo paču po receptu koji mi tu držimo. Dobro. Niko ne razume, pa ne razume zašto imate 12,5 godina, brat. Donesi mi to onako, su narezano. Onak narezak za start. Tako je, tako je. I u suštini to je za sad, za početak. Jel za dve osobe platili za više? Za dvije. Može za dvije. Može. Blagodarim. Veoma ste ljubazni. Moram i ja sad malo da se ponašam drugačije. Nemojte da mi zameriti, ali vidite na kako smo mjesto došli. Možda baš opet direktno... vređa svoje fanove. Brate, ja sam pročitao opet vređa svoje fanove. Znate, brate? Šabane, bukvalno sam pročitao opet vređa svoje fanove, brate. Ne pripadam u ovakvom sloju da kažeš i sve, ali... Ako foru moraš da objasniš on tako je, onda je propala fora. Tako je, bre, metok se, brani me, brate. Branite me jednom u životu. Svakako meni, tvrdo ukoričen, odnosno jelovnik. Kaže, dvorac gijalski. Ali iskreno, ako niste gledali, brate, seriju Složna braća, vi ste ono... Ali morate ono originalno, ne ono, ono drugo, ono novo, nego staro originalno. Stromije curija nobilatri grecije. Ko zna da prevede, nek prevede, ja ne znam. Nešto na italijanskom. Sve i svašta. Kreće se od supe, to ćemo da preskočimo. Ribe preskačemo, rižota i testenine preskačemo. Glavna jela, rolnice sa domaćim pečenim krompirom. Lagano pečena teletina. Moraš da nabiješ na nos da si uspio Sojera da slušaš psihički pakao, jebe. Jesam ga stvarno, brate, ali iskreno. Jesam ga zaista, brate, psihički... Nisam, brate, realno nisam. Zar ne, brate? Mislim da je to fake news. Te kulju, teleći kotlet. Sojer je realno nesalomiv. Sos, ramstek, marinani ramstek,
svinski kotlet, svašta nešto, medaljoni, opa, jelo divljači, veprova šnicla u lovačkom sosu. Veprova šnicla? Jelenji odrezak mariniran u naranđi, srneći medaljoni. To zvuči ukusno, zapravo i užasno. Zdravlje. Šta se dešava, brate? Zašto ima previše katova koji nisu prirodni uopšte? Veprova. Veprova šnicla, a? Ako vepar jede vepra, je li to kanibalizam, brate? Oh. Brate, ovi likovi su radili svadbe, brate. Zašto ima ove tranzicije? Ovi likovi su, brate, zapravo pre Sremce radili, brate, one... Snimali svadbe, brate. Zašto ima ovu tranziciju, onu fade tranziciju, brate. Ovu, kruška, dobra. Samo čekam mlada da izleti iz nekog čaška. Uglavnom, nadam se da nije fine dining, nego da je normalna ko hrana nemam pojma. Koju može normalan čovjek da pojede. Kao što sam rekao, u okolini Zagreba ima neki 20 dvoraca ili ti zamaka ili kako god hoćete. Onako, zanimljivo je zato što samo Zagorje, kao Zagorje što sam ja proputovao, ima onako malo i brda, i dolina, i ravnoga, i ovoga, i onoga. Nije loši se krv. Pa dobro, ajde, aj kažemo možda pokušava da pronađe neki svoj stil. U tom smislu kao, ok, svako ko je level up u odnosu na klasično snimanje. Iako bi sada neko rekao da klasično snimanje ima dušu, zato što su ljudi navikli na tu vrstu snimanja, ovo jeste sa ono tehničke strane, jeste level up. Predeo u kome ima lepih restorana i možete lepo da uživate sa vašom porodicom i da jedete. A što se mene tiče... Vidite zbog čega je čudno, sad ću nam objasnim. Zašto je bre odem? Koga jebe bre debelog bre? Još treba i novu, brate, ekipu da joj kažem kako da radi. Nek se snalazi sam, Milan je dosta pomagao, a u pičku materinu. Kao Zagorje što sam ja proputovao, imao onako malo i brda, i dolina, i ravnoga, i ovoga, i onoga, jedan prelep predeo u kome ima lepih restorana i možete lepo da uživate sa vašom porodicom i da jedete. A što se mene tiče, znate i sami da što više klope na stolu je veliki plus za mene sa što boljom cenom i da je sočno, masno i ukusno. A vidjet ćemo šta se ovdje dešava, tako da ostanite uz video. Preznoju se. Jedno što je malo vruće, možda smo trebali ipak napraviti. Zar nema klime, jebote? Gde je klima? Ja ću ovdje još jedno dugo. Strašno. Uf. Obećao sam ženi da ću biti fin. I nadam se da za posljednju emisiju u ovom serijalu će i ona da bude gost, baš zvanično za 400.000 kad napunimo, ali to ćemo sve da vidimo. Kamerman, vidim da si umoran, slobodno si, Rasko, malo, pozdrav. Pusti se, spusti kameru pa nastavljamo dalje. Mislim, zbog fokusa da probamo da li se vidi u fokusu, neka stoji tu u fokusu. Nemoj taj detalj da mi slanjaš, jedva sam ga kupio, valjda mogu da se určim, onako da se ponosim svakako. Opa. Evo, gospodine. Blagodarim. Dobro. Naša pašteta. Dobro. Opače pašteta. Opače jetre. Mm-hmm. Brusnice karamelizirane u konjaku, znači korica naranđe i karamelizirani crveni luk. To mi uvijek služimo uz, znači, kruhe domaće. Na dnevnoj bazi mi radimo. Debra, what the fuck, bre? Šta je ovo Houdini, brate? Čas me ima. Kruhe domaće. Čas me ne... Prvo pogače, pa onda čaša. Ok, ajde, neću. Prvi put je, momci nisu u treningu. Bazi mi radimo kruh. Dobro. Znači ovo je tostirani, imate... Kurči se liku koji se vozi busom. Oni bijeli, ovo vam je sa bučinim uljem i sa bučinim sjemenkom. Dobro, buča je ona... Bundeva. Da, bundeva. Tikva, ne? Čekaj, hoću sklonim to. Malo translate mi, znaš, onako... Znam sve, ali još uvijek se kombinujem. A reci mi šta imamo ovdje? Znači, platama mi isto sve domaće, znači ništa kupovno. Sirevi su 4 vrsta iz dobavljača lokalnog OPG, znači imamo sa začinskim biljem, imamo sa... Ovo je negledljivo. ...tavlacem, imate dimljeni, imate regularni kakide. Znači domaća šunka prosušena, ovo mi je... Zašto tri puta iz istog... I još uvijek se kombinujem. A reci mi šta imam? Ali tri puta isti kadar mi baca, razumiješ? Pomeri ga malo i onda vrati na debelog. Sve domaće, znači ništa kupovno. Gledaj sad ovo. I sad će opet mi kreni isti kadar ponovo, iznova. Ne, sad mi ga vraća nazad. Vraća mi ga nazad. Znači imamo sa začinskim biljem, imamo sa vlacem. Bukvalno 2 sekunde. Regularni kakide. Znači domaće šum. I onda će opet mi... Prka prosušena. Ovo mi je tlačenica ili sprezbu, što mi tu kažemo po domaći. Ovo mi je naša domaća kobasica. Okej.
čvarce, da ne zaboravimo, to je tu tradicionalno u Zagorju. Pričaj mi slobodno. Jako, jako fino, znači radi se od svinske, od masnoće svinske. Recim šta je ovo, krvavica? Ne, ne, ovo je tlačenica. Dobro. Ovo je tlačenica, a ovo su čvarci. Znači jasno. Slanina čvarca. Prosječan gledalac to ne primećuje. To je tradicija u Zagorju. O, to si upravo, to je definitivno. Nekada, na tom smo mnogi generacije odrasli. Ja sam odrasli, ja sam iz Srema, tako da... To je više kao sirotinska varijanta. Ne, to je sad skuplje od litijuma, jebote, jesi video? Znači, veća cena nego od litijuma. Hvala ti puno, veoma si ljubazan. Ej, samo bi ti potražio još jednu ovu. Može, recite mi, smo mi za neko vinčeko... Aj, to ćemo kasnije. To ćemo kasnije. Kasnije kad dođe glavno jelo. Ovo je sada bez stabilizacije, kao. Jesmo spremni? Dosta zahtevnije snimanje i dosta više stvari mora se isprati. Ja sam gladan, idem voda na usta. Krećemo od paštete. Kao prvo te pali po tom da gasi. Od gore ima nešto, ne znam ni ja šta. Kako za restoranu Srbije se nije toliko trudio. Toko tebi ili na drugu kameru? Pa... Druga kamera. E, se vidi kako mažem. Hoću da se vidi svaki detalj. Tako. Gde je audio? Audio? Čeki, jesam ja mutirao? Slatkasto, nevjerojatno zbog brusnica. Hvala puno. Jesi sipa 0,3 ili 0,5? 0,3. Donesi onda još jedan put 0,3. Nekako mi je ovo tanko, znaš. Sa podzum. Na to valja tu u Evropsku uniju, ide 0,3. Je jeste, jeste, odlično. Za sad sam probao ovo i pršut, ako se ne vidiš, šta je to? Šunka? Šunka, da. Pošteno zovu šunka. A pošteta je vrhunska, hvala ti puno. Mm. Ono što mi se sviđa, a to je što sam ispomenuo na početku, ništa nije fine dining, nego je lepo. Da kažu domaćinski. Mislite da su mu isekli audio? To mislite? Čvarci. Grožđe. Jedino što da ne smijem u rukama da jedem. Znam se. E, možda zbog muzike, možda zbog muzike, da, Shine Running Like a Diamond. Možda copyright zbog muzike, okej, okay, okej, okay, ima smisla. Ima smisla. Ali mislim u startu, ako si došao na snimanje, kažeš im da gasi muziku. Ne može muzika da bude u... Ako sam došao, ako sam došao u restoran da snimam, nema muzike, gotovo. Znači, došao sam, nema muzike. Nenade, budi fin, budi uljudan. Jesu bolje plaćeni pregledi ZEU? Mnogo bolje, da. Višestruko bolje. Nisam trebao s ovim nožem od paštete. Nema veze. Možda paštetu na sir da stavim. Mhm. E sad, zato i ne snimiš, ja znam da vi od mene ne očekujete puno. Realna priča jeste da... Nije u Hrvatskoj isto kao Hrvatska u odnosu na Srbiju mnogo više, mnogo veći CPM. Svakako je veći nego u Srbiji. Čak možda i duplo više nego u Srbiji. A Nemačka je fazom 4-5 puta više. Ja u ove 4 emisije jedem lepo, da se gostim i da uživam, a u isto vrijeme pričam i sa vama. Jer kao što ali će Rijano da mu zvekli, pa ne možemo, ako je već uploadao video i objavio ga, nije, nema copyright, nisu mu objavili. Napolju. Nije dobio copyright. I kao što vidite ovu hranu ovde, to ste sve vi omogućili. Hrvatski ima, da, Hrvatski ima dosta veći CPM od nas. Čili. Hvala ti puno. I kakva usluga. Ja sam jedno obično dete sa... Kod nas je CPM fazon valjda 70 centi, u Hrvatskoj je euro 20, tako ne, 90 do euro 20. Sela. Koje je dobilo mogućnost... Proli u obliku čovjeka kaže... Proli u obliku čovjeka kaže Rale, navuče na paj, šta ovi Bibi, ovi Bibi brate na nekim pečurkama tamo, s onim Brankom brate, neću da pričam ništa. Znaš ti dobro prijatelju. Da se gosti. Pozdrav ti Bibi u četu. E sada, mnogi ljudi meni zameraju. Gde su pečurke, ja pa pojeo si ih sve, naravno kao gde su, kao gde su, pa naravno kad si u guzici su sve otišle. Nekako drugačije nego što bi trebalo se ponašam na ovakvim mjestima. Kad nema spida dobar i koks, to je to, brate. Ja vas razumijem. Kako si mi, Bibi, jesi dobar, brate? Isto tako razumijem sebe. Jer nisam ja ovo sve snimao da bi generalno vama bilo lepo. Nego snimao sam to kako je meni lepo. I
vi ste ti koji, ako želite, gledate. Inače, Bibi, ako mogu da primetim, steso si se dosta, brate, smršao si, vide se da trening ima rezultata, to mi se jako sviđa, brate. Kaže, prebići ti jedan moj moderator, baš ga nerviraš, dao sam mu adresu, neka dođe, ba to. Neka dođe u Vojvode Stepe. Neki restoran i jedete ovako lepo hranu. Ovako lepo prezentovano, nasečeno, pijete lepo rakiju, kako vi hoćete. Trenujem bokser. Ja sam s obuku košulju, lepo sam se, da kaže, sredio ovako onako. Ipak je ovo dvorac i sve, ispoštovao sam kodeks. Želim samo da vam kažem da svi vi, poput mene, treba da uživate u životu. I da se gostite poput mene. Dobro. Dvorac, dvorac, njiva, njiva. Nebitno je. Kako je vama lepo, tako se ponašajte. U to ime, u zdravlje. Paštetina čevrhunska. Dobro. Može samo malo brusnice, dodam slatkog. Nadam se da posle svoje emisije me neće neko tužiti. Ipak su mi dali dozvolu, a ja krljam. Ne znam. Što se tiče klijentele, mogu vam reći, fino, uljudno, svi obučeni. Ništa da kažeš onako napadno. Ništa nije sad onako... Da kažeš balsko ili bilo šta, nego normalni, fini ljudi su došli. Ajde da kažem poput mene. Naručit ćemo danas svašta nešto. Ima nas troje, možemo da jedemo. Naravno, ako nešto ostane. Ja neću... Otiš lik u dvora za jede paštetu. Pa, brate, ne znam da znaš, ali pašteta je zapravo... Pašteta je zapravo jedno od ono originalnih buržujskih jela. Ono, kao nije... Pašteta je ono mega skupa stvar zapravo. Prvim. Ono što mogu da primetim jeste da je meze jako kvalitetno. Šta priča ovaj Milan? Pa bukvalno paštete, ono gušće i pačije pašteta, to ti je krem de la krem, to ti je na nivou, to ti je bukvalno na nivou ovoga kavijara, brate. Ako ne, čak i ekskluzivnije od kavijara. Cene. A vjerovatno nije baš jeftino. Ali... Gušće ili pačije pašteta druže sa, ne znam, tartufima, to su ti ono, to su kraljevi jeli, bukvalno. Digi predjelo. Kaže, predjela. Šta krem de la krem košta 600 dinara bilo gdje? Ne, košta ne seri, košta mnogo više prava pašteta. Pašteta od patke 13 eura. To ti kažem, pa znam, 10-15 eura bude. Tata bife, to nismo uzeli, hladna plata za dve osobe 22 eura. Po lepe su cene, evropske. Ali opet, dvorac. I mislim da ako izvučemo neku paralelu, možda i nije puno. 13 eura kad bileš u dvorcu od kraljice. Druže, kakve kraljice? Molim te, nemoj se blamiraš, pre svega ovo je samo pače pašteta bez tartufa. Originalni recept ide sa tartufima, druže. Onda procenite. Jebote, ti stojiš tu iza mene, ko neki duh. Samo doledim. Mi smo uvijek na vidiku. Odlično, ej, mogli smo da poručimo glavno jelo. Meza je savršena, stvarno, i slanina, i tvarci. Imam kobasicu, nisam probao. Je ovo carska kobasica? Daj, reci mi neki specijalitet kuće. Pa mi smo poznati isto ovdje po teletini ispod peke. Dobro. Što radimo vani, vidjeli ste. A roštilj to si spomenuo. A roštilj isto radimo. Dosta je to isto poznato, baš zbog te činjenice što mi do sami radimo. Hvati su poznati po kraljima i kraljicama, da. Znači, nema greške. Šišćeva, čevo, sve... Šišćeva? Čista junetina. Čista junetina, ne miješamo ništa. Znači, ima ćevapa. Ima i ćevapa, ima i pljeskavica. Kako ide porcija, može 5 ćevapa da se uzme? Mala vam je dječi 4, a velika 8. Daj mi dečiju jednu porciju ćevapa, gurmansku pljeskavicu i to je to sa roštilja. Ali to bi da mi stigne pre nego glavno jelo. Šta smo rekli, ima teletina ispod sača, odnosno peke? Da, ima teletina ispod sača. Šta ima još? Šta ne možeš kažiš ispod sača, ne razumijem. Znači to vam je punjeni slungić, svinski file. Ja sam vidio nekog vepra da ima. Od igleći imamo srmu, imamo vepra i imamo... Znači to sam šnicla. Vepra. Vepra i jelene šnicla, a srneći su medaljoni. Vepra mi donesi. Znači za glavno jelo teletina i vepar. Momci, jeste slažete? I neka vepar. Salatica lepa, možda neka šopska. Može. I kupu salatu. I to je to. A uz roštilj da bude luka. Ima mladog? Nema, a? Ima. Mladi luk, zeleni. Stvarno? Na dvorcu. Kupljeno. U vrtu tamo. U vašem vrtu. Stvarno? Imate svoju baštu. Ima direktorica, da. No, pošteno skroz. Onda smo se sve dogovorili. Ovo ćeš mi ostaviti na stolu, moraju momci da jedu. I u suštini, to je to. Koliko otprilike vremenski? 15 minuta. Super. Hvala ti puno. Ja ću da nastavim sa rakijama. Vino ćemo uzglavno, za sad možete aperitivno. Ajde, kad prođemo roštilj, onda ćemo vino. Nekako mi uz tog vepra i uz teletinu ide vino.
Veper i teletina. Opasna fora, ali opasna fora. Znači, dobiješ krušku, viljamovku. Donesi mi jednog vepru maspir sosu. Zaliješ. Joj bož. Neki komentar na sve ovo. Došla bi mi lepo cigara posle rakije, ali Evropska unija nema pušenja unutra, izaći ćemo napolju. Iako ih nemam, probat ćemo se ogrebemo. Ne možemo za specijalno da se ne grebemo. Kaže, koju se noci koristili za MTK? Pa, brate, realno, pa, mislim, sad nećemo sada da budemo bezobrazni, ali realno, brate, Hrvati su imali kralja, brate. Imali su, ne možemo kažemo da Hrvatska nikada nije imala kralja. Prosto ne ide. Nadam se će biti neko... Postoje hrvatski kraljevi, brate. Ko napolju na cigari. Što se tiče celog mezeja, ne bi da prokomentarišem ništa ponosob, ali mislim da možete da vidite i čvarci i svanina. Kralj Tito, druže, za početak kralj Aleksandar Karađorđević. Aleksandar ujedinitelj. I kobasica su odlični. Iako ja sad bodem sa ovim, brate, ja ne znam se ponašam. Nekim. Moraš da upišu neki kurs bontona. Ali dobro, idemo na kratku pauzu. Možda zapalimo cigaru. Čekamo glavno jelo, malo kamerima da se... Što se kaže, kralj Srba, Hrvata i Slovenaca. Posluže, i to je to. Nadam se da vam se sviđa sve do sada. Open i zaklopen, ajde. Dobar dan i poštovanje. Majstre, da nemaš možda cigaru, vidim da ti jedini pušiš ovdje ovdje telefon. Poštovanje. Ne, na drago mi je. Moram malo da se ogrebem, znaš. Normalno, nema strava. Jel ovo gazda? Jesi odavde? Blizu. Blizu? Krapinska Toplica. Hvala Bogu. Možeš popiti nešto? Budemo nešto popili. Nešto maloga. Na kratko. Dobro, šta je ovo? Kako spontano snimaju? Sad ne znam da li ide na litru ili na bokale, kako, ali bokalče vina i starter pack, što se, imamo mladi. Sad ne znam da li ide na litru ili na bokale, kako, ali bokalče vina i... Pola može? Može, ali nemoj da mi mešaš, ja ću da mešam. Može. Profesionalac, gospodine. Svakako, ispred nas je 4 ćevapa, dečija porcija, imamo pljeskavicu, imamo mladi luk, imamo kajmak. Odaleka gurmanska pljeskavica. Kažemo starter pack što se tiče roštilja. I s obzirom da je odmah pohvalio to na početku kad smo došli i rekao da imaju svoju recepturu i da oni prave lično, da nije ništa nabavno, tako da to mora se ispoštuje i da se proba. Jer koliko god da smo mi došli u ovaj restoran da se gostimo i sve, moramo da ispoštujemo domaćine i da prezentujemo njihovu hranu. Samim tim, pljeskavica i ćevapi. Odakle početi nego ćevapa? Svakako, presak. Jebeni gimišt. Svaka čast. Kvari kadar. Blagodarim. Reci mi, kad je soda voda, onda je špricer, a kad je sa kisa, onda je gimišta. Ne, špricer je manji, u tome je plan. Znači, špricer su bilo, ide sa soda vodom, a tu mi to zovemo u Zagoru škropec. Škropec? Da. Špricer je sa sodom, a gimišta je sa kiselom. Špricer, onda ide sa onom soda vodom. Kad je, znači, kad je deci čaša, onda je škropec, a kad je deci, znači je gimišta. Jedno pitanje za... Tebra, niko ne zna jebeno, niko ne zna šta je gemiš, šta je špricer, brate. Niko jebeno ne zna šta je gemiš, šta je špricer. Tebe profesionalca, da li ide prvo vino ili ide prvo kisela i zašto? Prvo ide vino, pa kisela. Zavisi zapravo. Negde sam pročitao, negde je bilo, na TikToku mi izašlo. Kad ide kisela, ima nekoliko varijanti. Kad ide prvo kisela, pa vino, zove se sremačka kontra. Kad ide vino pa kisela, zove se špricer. Kad ide duplo vino, to je 2:1 kisela i 2:1 vino i kisela, zove se gospodski špricer, valjda. Ima nekoliko varijanti zapravo. Uvijek je da probaj. Zbog? Zbog čega? Da. E, si čuo ono kad sipaš prvo vodu, pa poboljšavaš sa vinom, a kada je kontra, onda vino kvariš sa vodom. Nisi čuo? E, pa nema veze. Niko jebeno ne zna. Niko više jebeno ne. Sremska kontra ti je prvo kisela, pa onda ide vino. To je sremska kontra. To je sremski špricer. Vale, ja vas profesionalce naučim. Pošteno skroz. E, samo ćeš mi doneti još jednu svežu kiselu, ako nije problem. Jesi? Ooooooo. Bi volio da probate, prije ovo mi... Prvo da probam. Ovo mi graša, inače ista.
Ja sam teo prvo prvom ćevap, ali nema veze. Kakve veze imaš na prvo? Utiče na ukus, brate. Petrač. Dobro. To ti je kao ono voda u kiselinu nikada, uvijek kiselinu u vodu. Nekako reakcija je drugačija hemijska. Ono može čisto da se pije, a... Blago, kiselka se osvežava. Odlično, lepo razlađeno. Svaka čast, evo, molim te kamerman. Čaša masna, znači kvalitetno, dobro vino. Ne znam koliko vidite, ako ne vidite, menjamo kamermane. Hvala ti puno, gospodine, veoma ste ljubazni. Hvala ti puno, još jedan put. Di smo stali? Kod će vapa? Hoćemo na levu kameru ili na desnu kameru? To molim te, presek. Ostalo je blago crvenkasto unutra. Miris. To. Isto kao što Coca-Cola iz limenki i Coca-Cola iz plastike nemaju isti ukus. Ne znam kako će vape da jedem sa viljuškom. Meso stivo kao i palačinka. Sočno. Dobro, ukusno, kvalitetno. Ukus junetine. Još jedan put presekali prstima mora. Nije se vidjela, nije ukus, je fokus, nije ukućen. Da vidimo. Okay. Vidio. Nema laži, živi nema prevare. Unutra. Nisu dovoljno pečeni. Mm-hmm. Ne bih ga uporedio ni sa čim. Prosto kvalitetan ćevap od mesa, lepo spremljen. Sočan i ukusan. Odlično. Ono što je prvo da što se nima primeti, nije se da je sav roštilj pečen stvarno na roštilju. Nije na plotni, nije ništa. Ne mogu da procenim da li je pečen na uglju ili na drvetu. Pretpostavljam na uglju. Ovo je vidi se odmah puno sira. Mislim da luka nema, ali ima neke paprike. I sigurno je pikantno. Ajde da probamo. Mm. Puno mastan i kvalitetan, ali u gurmanskom mislim da nisam dobio ovakav sir. Ovo je kao nešto između gurmanske i obične pljeskavice. Nije čak ni prava gurmanska. Iskreno gurmanski zuva. Molim te, kamerman. Mislim da vam je sve jasno. Luka ipak ima. Ima luka. Prosto, masnoća od sira i od mesa koje se pomešala vam ostaje onako na brkovima. Dobro. Sam ukus, koliko god da je onako jaka stvar, koliko god da je meso jako, aha, mislim da je baš onako lepo začinjeno i mislim da mi je pljeskavica ostojala sigurno dva dana. Jer ovako mekano meso u gurmanskoj pljeskavici mora da ustoji. Ako se pitate odakle to znam, verujte mi da znam. Ajvar, kajmak. Iskreno, pored ovakve gurmanske pljeskavice, i ajvar i kajmak je bukvalno višak. Ali je lepo tu kao dodatak. Može se umoći, može se napraviti onako lepo ugođenje. I naravno, mladi luk i na dvorcu. Pokušavamo da budemo kvalitetniji, pokušavamo da budemo bolji, pokušavamo da budemo interesantniji, pokušavamo da budemo dopadljiviji, a isto tako, trudimo se da ostanemo svoji. Ja sam ovde da vam što lepše prezentujem ovo što je ispred mene. Evo kako ono bravo došlo sveđe. I da iskreno prinesem svoj ugođaj. Samo da provjerimo da li se ovaj... Dakle se ti prestvaraš? Samo. Mislim, vi vjerojatno vidite, znači ja ne čujem te. Znači, samo čovjek dođe. Odlično je. Molim te, pitanje. Ajmo veprovinu da vidimo. Kakav je sir u ovoj pljeskavici? Nadam se da ćete uživati. 10 minuta. Pije, baš kažeš... Perfektno zagrešio. Jaković će mi da kod kaže izbliza ovo. Evo veprovina. Ali sigurno prelazimo na glavna jela. Tanjer nećemo da koristimo, nego ćemo koristiti da kažeš ovo što je ispred nas. Prvo jedan kratak monolog. Sve vas volim. Monolog završen. Hrana. Vepar. U sosu od nečega... Je li ovo kanibalizam, brate? Šta, kako ovo smatramo sada? Sa njokama. I teletina ispod sača sa krompirom, šargarepom i ovim zelenim... Kanibalizam uživo. Karfiol. Pa kažu da su svašto jedi, brate. Karfiol.
nešto Masper sos. Kamera, molim te, prikaži izbliz ovo, pa ne komentariš republika šta je. Od čega početi? Vepar je sigurno jači, tako da idemo na stranu. Teletina ispod peke ili ispod cača? Krenut ćemo prvo od peke. Vidimo masnoća, lepo prošarano, lepo spremljeno da rasečemo. Možda da razdvojimo prvo. Opa! Raspada se, vidio. Bombonice. Najbitnije da nisu uvo. Znači, izabrati pauflek, vrat, ostale delove, da kaže junetina koji imamo malo masnoće. Samo dojmove da čujemo od mladih. Ja bi ovog lika najurio, majke mi iz klipa. Kao sedam puta se lik pojavlja, koji kurac više je. Kao okej, bilo je fora dva puta, ali... Nemoj da mi se prikazaš tako, imam paranoju tebe. Izvini što nisam bio tu kad si donosio hranu, molim te. Teletina i vepar, je li tako? E, možeš nešto više o tome kaži. Vepar, štitla... Tos je od čega ovo? Ubija flow. Nećete, dobro. Pola litre ovoga i još jednu jamnicu mi donesi obavezno. U slast uživajte. Hvala ti puno, u slast uživajte. Nikad do sada nisam čuo da mi tako konobar kaže, ali odlično. Rekao je njoke da su od Helde, a sve oni prave. Tako da veliki thumbs up ili ti palac gore. A vepar, molim te, kamera ili jedna ili druga, viljuška i video. Znači ovo je divljač, da se ne pomeša. Ne može ovo biti mekano kao junetina ili teletina, ali vidi, ja sam je viljuškom presekao. Bukvalno se topi ustima. I ovaj sos od gore, osjeti se da ima jako puno luka, osjeti se da ima bibera, svašta nešto vjerojatno još ima, ali je brutalan. Evo, ja ću ovako lagano viljuškom da prođem i da pokušam da vam pokažem. Ali ovo je pravi domaći sos. Napravljen ne znam kako i ne znam od čega, ali svako sve što sam rekao. Luk, biber, začini. Voilà. Ovo je specijalna emisija, na specijalnom mestu, sa divnim, da kažeš, ljudima koji ovde rade, počevši od konobara preko glavnog kuvara i osoblja. Izašao sam malo napolju, kao što sam rekao, sa cigarom sam se malo isprijateljio s ljudima. I ja radim ovakve emisije, ne mogu kažem sve emisije, desi se nekad da odradim nešto čisto onako da bi odradio. Ali kada sam raspoložen, kada imam neki povod, kada imam potrebu da uživam u hrani, u piću, u konobaru, nečujnom, šunjalicama, prosto duša mi treperi. I veoma sam zahvalan svom pozivu koji sam izabrao, a to jeste da posećujem lepa mesta i lepe restorane sa vrhunskom uslugom. Pa što uzeo dva zaloga je vepra, brate. Lepim pićem, još lepšom hranom. I hvala ti puno, burazeru, ej. I sa smišlju, čuli ste, lagano se rastajemo. Znači, ja tamo kreneš da pričam, ti dođeš. Ovo u dinarima je nekih, otprilike 15.000 dinara. Dobro, stop. U više restorana sam napravio sličan račun. Mislim da ni približne hrane nisam pojeo. Pogotovo kvalitet. Kvalitet hrane je ovde nešto što se mora napomenuti. Što se tiče samih cena, možemo krenuti. Jamnica, 1 litar, 130 evra, okej. Okay. Zarez germani. Dobro. Potrudite se da ispoštujete. Okej, okay, iskreno... Ovo video ne bi trebalo da traje duže od 25 minuta. Na silu. Dobro. Opa, majke baje. What the fuck? Imamo guh sojana, ali ljudi, ja sam već sam onako. Mislim da mi je dosta reakcija, ISKR. Mislim da mi je dosta reakcija. Mislim da je vreme da odigram jednu partiju kantera. Subtilan edit. Nemam pojma se, kada. Little Company, ne, nije mi tu moderator, kako bude došla moderator, kako Little Company. 13.585 poena.
vidimo da li možemo da prebacimo to. Da li može da se to prebaci? Danas sam odigrao jednu, pobedio sam. Nisam odigrao bok zna šta. Igrao sam onako. Mogu da to dosta bolje. Plašim se da možda neću odigrati dobro. U glavi sam nekako, ne mogu da uđem u partiju. Ne mogu da uđem u game još uvijek. Djeluje mi kao da sam mentalno ubijen u pojam, najiskrenije. A to je za Counter Strike jako loša stvar. Vidiš kako si kad upališ, mislim kad su ozbiljni, što to. Moja sreća što svi... O, nemoj te digramo. Ajde, Miraž. Jebeni Miraž protiv Force Tech-a da igramo, one su jebeni debili. Miraž, strašno. Let's roll. A jebi ga, mislim... Realna priča što se bliži nekom iole pristojnom ranku, Miraž se igra svaki jebeni put, tako da... Ja umjesto da kukam, treba da naučim da bacam jebene smokeove na mid, brate. Windows smoke treba jebeno da naučim da bacim jednom u životu i ja, brate. Kad budem naučio da bacim Windows smoke, onda mogu da pričam. Dok ide ovdje ovako. Hello guys! Vidimo šta možemo da uradimo. Da li ga imam u sebi? Da li imam taj Masper sos u sebi? Je bomba kod mene, kod mene bomba. Znam smoke na city, jedino što znam, brate, bukvalno. Ok, Dave, dobar. Jedni city. Firebox. Bro, mola me, postoji bomba. Dave u elementu izgleda. Nice. Masper sos. Dave otvori stikere, ooo, Antwerp stikeri, Team Spirit, svaka čast. Liki uzu kalaš, svaka čast je gleda. Druga runda AK, bro. Mid, bomba je mid. Bravo, momci. Not bad, not bad. Što je ovo 5-7, ove 5-250 možeš što da ne. Free upgrade. Full utility set. Majstor Mileta vozi 4 pileta. Nestaje ni čas, samo daje gas. Bum bum truč truč. Bum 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 bum. Majstor Mileta vozi 4 pileta, ne čeka ni čas, samo daje gas. Aha, čujem ga? Ja to čujem. A, okej. Flashing, flashing, flashing. Kako je ovo loš, ovo je takav rizik. Okej. Okej, ovi su išli pol semi-eko. Majstor Mileta vozi 4 pileta. Imaš cheatera u timu. Misliš, ko? Misliš da je ovaj lik cheater?
Šta ga ode? Level 12 account. Polish useless dog. Pretty good player. Primi go trade. Treba da je glava, vezmi. Beast clear. One city. Nisi vidio, what the fuck. Ovo je lepši. Možda, ne, možda on me, možda sam ga, možda me pustio. Brati, imam 5-0-0, čemu pričaš? Šta će kažu za mene, brati? Prvi ima 15.000 LO-a zapravo. Uff. Mislim da je ovo. Uff. Da li je ovo, da li je zapravo play? AWP window. Idem ja se skoči da mu ubije. Solos. Sjelo sam ja, nisam trebao da se pomenem, trebao sam da ostanem u tom čašku. 72, 69, 57. O! Uplaši me. Kako mi je bekica, ga vidim? Da ga vidim. Uff, čekaj, kupi sam. Samo sekund. Kako je mala bebihona? Bravo, cucko! Bravo, bebironče! Kako ide ovdje ovo? Ode, ja pak zborio se. Ko još smokuje, brate? Hvala, 30 HP-a, call timeout može. Last guy is on A, firebox. He might be ninja now, he might be ninja. Default, default.
kraj svog projekta. Jao, brate, ste videli što je Faze osvojio, brate, IEM? Niko ne priča, a svi čute. Svi se pokrili ušima. Kerrigan koji nema ruke osvojio još jedan veliki event. Hoh. Hoh, hoh. Napunio čovjek danas 34 godine, brate. Majstor Mileta vozi 4 pileta. Ima nade za tebe, Milane, naravno. Ja sam uvijek bio na tom nivou, samo me nikada nije zanimalo. Ako može Kerrigan, zašto ne bi mogao i ja? Go, go, go. Gledamo samo majore, pa ne, mislim, ovo je bilo sa strane, mislim, koga briga za IEM, ali... Stvar je u tome, ovaj IEM je bio dobar zato što ekipe koje su trebale da budu na majoru u finalu su napokon završile u finalu i završilo se pobjedom Faze-a, razumeš? Ono, G2 je izgubio od Mauza, što je trebalo da se dogodi. I onda bi, brate, Navi izgubio od Mauza također, i onda bi Navi, ovaj Mauza izgubio od Faze-a. Flashing? Flashback. One, two, nine. Short. Nemamo bombu, brate. Šta izigramo koji kurec kad nema bombe? Šta koji kurec se ovo gledam kad nemam ni da čitam? Se ga bacio dobro. Jesam! Ali nije dobro, dobro. Dobro, ali not good enough. Da se ubio ovog drugog. Nice try je bio, doduš. Bio je nice try, iskreno. Majstor Mileta vozi 4 pileta. Ne čeka ni čas, samo daje gas. One is short? Ja sam bomba. Šta ja radim? Short in window. Vani si ti? Ne bra, nisam. Zakasnila mi reakcija. Ticket one. Zibim. Loše, loše, loše. Ovo mu dolazi, one kitchen ili kam. Da li je ovo comeback sa njihove strane, jel? Sad imaju pare. Okej. Okay. Nice. Same kitchen. Bravo, well played, well played. A dobro, dao sam mu damage, 47-2. Ali sam zakasnio s reakcijom, da sam malo brže odreagovao, ubio bi ga vjerojatno. Ipak povodile su ga dva metka, to je bitno. Omečali smo ga. Ovi div ima 12 kilova, what the fuck. Tražite, bebo, samo tražite.
Ovdje sam ga negdje ostavio. Idem sa njima. Treba malo, ovo ipak timske igre, treba malo igrati za tim. I'm smoking 40. City smoked. Flashing. Ajmo. Gdje brat, gdje je ovo završilo? Gdje je ovo završilo? Gdje je ovaj... Gdje je otišao ovaj Masper Sos, brate? Gdje je otišao ovaj Masper Sos ovdje izgoreo? Šta ja radim, brate? Šta ja radim u stvari? Majstor Mileta, voli četiri pileta. Ne čeka ni čas, samo daje gas. Igri stretch. Ne, zašto igri stretch? Kao 16.9 je bukvalno superiornija rezolucija. Više vidiš, bolje vidiš. One is leather room, one city leather room. Skoče. Skače da, da me vidi. Sjeba sam se. Ostalim bio dobar mid. One is connector. Window. Window, window. Čeka ni čas, samo daje gas. Ovo je iskreno dobra CTS, dobra te strana iskreno, dobar, dobar, rezultatski je dobro za nas. Ali iskreno mislim da možeš bolje. Ako bi uzeli još jedno, to je bilo dobro. Možda... O, dobar flash Milane, bravo Milane. Au, brate, double. Bravo, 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 bravo. Promašio sam, naravno. Check city. Lazi si ti, je, je, je. I'm retarded, sorry. Just wait it out. Kako si? Ne, bože. Okej, okej. Može i tako. Kako sam ja retard, jebote, šta ja radim, brat? Skačem, kao counter, znate to je bilo fora u 1.6-ici, kao skočiš i ovaj ne može da te uhvati, a ovdje si spor, ovdje te lagano navrata, vrete, na tu foru, još mi glavu dao lik. Nije ispaničio, znaš. U dvojici ti, to ti je kao skok, ali kao skočiš, ali se vratiš nazad. To ovako, nešto moram da naučim. U 1.6-ici ima ubrzanje veće, ovdje nema što ubrzanje. Čekaj, niko nije zuko. Gdje je to bilo fora ili sa botem? Disconnectuo sam, okej. Uplašio sam se na trenutak. Mi smo na sajtu, drži, ja sam... I'm coming A, wait. A is clear.
9-3 nije loš. Majstor mi leta, vozi 4 pileta. Ne čeka ni čas, samo stiska gas. Bum bum, truć truć. Malo malo malo, muć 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 muć. Živi? Da si 1-6 momenti, pa brate ne mogu da objašnjam ljudima koji nisu igrali 1-6 u životu, brate. Kao kako je bilo kretanje u 1-6-ici, bilo drugačije, imao si te fore neke. Mislim, najbolje kretanje je realno bilo u Counter-Strike-u 1-3, zato što u 1-3-ci si mogu da bani hopuješ. Ali to je jebiga, to je ugašeno. To su se 1-5-icom i 1-6-icom ugasili, to je se 1-4-kom već ugasili, ja mislim, bani hopovanje. Kako je bani hop ugašen? Zato što si... U jednom trojci si mogu beskonačno da skačeš i nisi se umarao uopšte. Uopšte se nisi gubio inerciju. Znači mogu samo osim, ovako si mogu da bani hopuješ. Nije bilo ono usporavanja posle trećeg skoka, razumeš? U 1-4 su to izmenili. U 1-4 su napravili da posle trećeg se ono usporavaš. Ovako usporavaš. Sorry, 73 sam mu dao. Znači mogu si bukvalno da čučiš i da skačeš, brati, da se ono... Jeste upravo tako. Samo zbog ljubavi ginem. Okej. Okej. Glavu sam ga pogodio, ali sam retard. Kosta pik. Kosta! A ne, ovo je neki, ja. Ovo je neki Rus. Source nisam nikad igrao, to je Toma igrao Source. Ja Source nisam igrao. Idemo je. Jesi pratio LOL U-a Milane, šta? Ko je LOL U, bre? U vreme kada je postoji Counter-Strike 1.6, internet, YouTube nije postojao, druže. Mogu samo da skidaš, brate, neke replaye, nešto. Demo je neke da skidaš. To je da ti pošalje neko, da ti nareže, brate, na CD. Pa da gledaš, brate, sa Dreamhacka, brate, koji je otišao. Onaj jedan lik koji ode na Dreamhack i kao, wow, brate, znaš kakve sam demo je dobio, brate, Ninjas in Pyjamas, maturi. I uglavnom to nije mogo svako da gleda, mora si da ono... Svi su živi. Jedan šest je izašao fazom 2001. ili tako? 2001. ili 2002. godine. Može čak i 2003. Nije 2003. Ja sam 2003. Nije. Mislim da je 2002. ili 2001. Uzao sam mouse holo pariz. Opa. Nice. Ovo je okej zapravo. Ovo je lik pobio sve. Dokoliko je stream? Ne znam. Ne znam da će ovdje se comeback uvijek uvijek. Još nemamo. Sad bi tek trebalo da imamo para. 2000 ti izašao. 1.6.
Ne verujem da izašli na 6. Nešto to mi zvuči previše rano. Možda 2001. ili 2002. izašli na 6. Znam da između 1.3 i 1.4 fazon možda bilo mjesec dana, ono kao. To je baš onako brzo, ono. Od 1.3 do 1.4. Nije baš mjesec dana, ali fazon sigurno 2-3 mjeseca je prošlo. Ali između 1.4 i 1.5 je bio solidan period. I onda između 1.5 i 1.6 je bilo najveći period. Još ti 1.5 je bio dobar baš. Masper sos. Čekamo od jednog maspera. Ne smiješ da mu da šansu. Da. Ok, bomba. I'm going around, I'm going from this side. I naravno nisam ga pogodio. He's on T. Nemoj da me jebeš! Dobre. Kako me izjebali kad ćeš na stepenice. SK je bio najbolji u to vreme. Mislim da SK je bio najbolji pa Ninjas in Pyjamas ili tako nešto. Da tako, SK, seća se da SK, svi se ložili na SK. Kao, to je ekipa, brate, ono. Oni jebu kevu. Utorak, da, zvanična informacija da izlazi utorak. Vrata će već sutra biti u prodaji. Ne me čudilo. City. Oh, kvali su City pederi. Ćao. A kako ne gledaš jebeni? Zašto lik nije gledao jebeni, brate, palas? Au. Konektor last. Well played, well played. Easy bomb, brate moj. Imamo para. Can I get drop? Orange, can I get drop? Ne, očigledno, dobro. Biće be, ja mislim. Već jedna mid pikova. Dave napada glave, dobro. Dave, what the fuck, trojicu. Gde je posljednji? Nije ovdje. Nema bombe još uvijek. Tako da može biti da je ovdje negdje. Andre pasi bio, okej. Okay. 12-6. Ove likovi mi bukvalno nisu dali šansu da odigram drugo poluvreme. Bukvalno su sve ubili, jebate. Maybe went under pass.
Carlos mi diskonektovao ponovo. Kosta pek. Železek. Chat mi umro, a? Ljudi, li imamo mi ovo, šta kažete? Možemo mi ovo da dobijemo? Ja igram Eko. Zapravo neću igram Eko, igram MP9. Čemu toliko loženje na sličice dok euro kartice skoro niko ne gleda, mnogo su kvalitetne cene manje više ista? Pa zato što ljudi su, mi smo sličicari, brate, navikli su na sličice. To je deo ove, kako se zove? Bivan. Je li ovo dobro? Ne znam da li ovo dobro, iskreno. Možda i nije dobro. Ovo je možda loše. Okej. Okay. Konektor jebeno. Mora kon da se bati. Tri na jedan. Oni imaju info za mene, ja nemam info za njih. Oni su otišli B, verovatno. Ne, verovatno su otišli B. Idemo underpass, pa šta nam Bog da. Neka se flashi. Mi sad nemamo para. Wanna go eco or what? Or maybe force? What's the plan? I'll go eco with you guys, okay. Evo sam da pokušao da sačuvam oni kadaš. Da budem hero AK. Brate, boosted, boosted, window. Jebi. Uff. Oh! Upalio ga je ovaj brat, samo tako. One shot, one kill. Nice. Osim se tako prljavo jebem, ali dobro, pobjede, jebi ga, pobjede je pobjeda, šta da se radi, brate? Kako se prljavo osjećam, brate, ko ona jeftina kurva, brate, ispod plavog mosta, brate. A, kako je ovo bilo, uff. Zato je lik diskonektovao konstantno, brate, što je nameštao, brate. Au, ovo je bilo baš onako kurvinski, brate. Lagano znamo da nije. Nije, pa... Da, onda je cheater bio bi banovan, jel' tako? Znači, samo je dečko igra dobro. Danas mu je dan. Danas mu je definitivno bio dan, brate. Zato je tako dobro odigrao, van serijski. Jebi ga ace, lagani ace. Pobjeda, tako je, pobjeda je pobjeda. Ti biriš sa Donkom. Da, pa, Donk i ja dobri drugari, brate. Imate 13.900. Friends. Evo te, blizu smo 15k. Blizu smo 15k. Spy na 18.500. Milanius na 13.900. Da li da pokušamo da zagazimo u tih 14? Da li je 14.000 realno večeras? Dobro pitanje. Haj, odmah do 15. Uf, koliko dugo streamujem već? 2 sata, 3 sata streama.
ajde Molane za 14. Odigrao sam okej, ali realna priča je da drugo poluvreme nije bilo najsjajnije s moje strane. Prvo poluvreme sam vidio, prvo poluvreme je fazon 11 kilova, drugo poluvreme samo 3 kila. Doduše, ako želim da budem 100% iskren, ja nisam vidio protivničkog igrača u drugom poluvremenu. Ovi su sve ubijali. Znači, ova dvojica su nabili 40 kilova u drugom poluvremenu. Mogu da se kladimo da proverimo. Carlos, bukvalno, gledaj ovo. Doruš je napravio i ovdje, ali da. Carlos više kilova u drugom poluvremenu. Dave zapravo nije ništa radio u drugom poluvremenu. Pa ko je onda uzao kilove? Pa niko nije zapravo uzao kilova, what the fuck. Drugo polu... A dodaš smo umirali dosta, Doruš. A vidi ovo prvo polu, gledaj ovaj prvi half, brate, šta je ovaj kurad. Rešio je sam 3 runde, brat. I ovo kad je bila najvažnija. Pet u glavu i ajmo dalje. Pet u glavu i aj kući. Konačno si prouzroku. Napokon smo izašli, brat, iz depresije. A brate, kad pogledam, a iskreno kad pogledam ovako, ne kvari mi se ovaj rezultat. Ovo, brat, ovaj zeleni zid. Ne kvari mi se ovaj zeleni zid s jednim crvenim. Nikad ne valja kada je crveno. Kada je crveno, tebe se ide kod lekara. Ajme še jedan. Posljedan za večeras. Kad je crveno, treba kod lekara ići, stari moj. To bože. Nabrijani. Jedan nuk. Uf. Mrati, počnem još... Moram kupiti stolicu pod hitno, ne mogu da sedim dugoročno. I da igram. Ili ovaj naslon je skroz propao. Moram da dam pare za stolicu, to je sljedeća investicija, definitivno. Nekako idu s telo da mi ne padaju leđe pozadije. E, Ljubo izbacio video pre sat vremena. Kad kupiš čitove na AliExpressu, Balkanci vs. Cheateri. Pozdravljamo, ime Ljuba sa kanala Balkan CS i u današnjoj epizodi ćemo da pričamo o tome kako je to kada kupite jeftini cheat i sa njime pokušate da igrate premier. U današnjem videu ćemo, ali pre toga, da pogledamo sponzora današnje epizode. Ćao, ja sam Ljuba sa kanala CS Balkan i danas ćemo da jurimo cheatere, danas ćemo da vidimo da li zapravo onaj lik koji je bio sumnjiv u vašim gameovima jeste koristio neka nedozvoljena sredstva, s obzirom da vam se itekako svidio prethodni video koji sam uradio na ovu sličnu temu. Zato što Counter-Strike 2 nema Overwatch na isti... Okej, Ljubo. Miraž ban, please. Please ban Miraž, Nuki Vertigo. Please ban Miraž, molim vas. Ne, Overpass će da ban, igraću ponovo jebeni Vert. Overpass će da ban. Five stack, gledaj, brate, igram protiv nekih sabijača, ljudi. 16.700, 16.300. Igram sam protiv nekog spaja sad ovdje, igra se Miraž, naravno. Kako ćemo ovo, ljudi? Koje su predikcije? Ovi roze su sigurno bolji od mene, čim su roze, brate. Čim su roze, rank sigurno su bolji igrači od mene. Ipak je nisam ja na tom nivou. Znao sam da se treba dupalim. Sad ću imao samo protiv ovih roze rankova. E crveno i... Evo, to je to. ADS. Oni su LGBT, a ti nisam. Vidi, ne mogu da ubodim. Ne mogu glavu da ubodim. Jo, spamoj ovaj kolač da pobedi Milan Kovač. Plus 365, minus 105. Hello guys. Hello guys. Can you hear me, bro? Of course I can hear you, bro. Nice. I play mid. Sorry, Andre, ako me posilio. Please pass up, please get through. Keep. I play B with the green. Miss me B. No steps B. No steps B. No steps B. Taro. One is B, one is B. Shifting B, they are shifting B.
Maybe under pass, check under pass. It's A. Guys, it's A, rotate it. Okay. One under. Ah, no, nice, bomb is B, nice. Bomb is B. Ти не нанеси видео, бред. Шо смок? One is in smoke coming through maybe jungle. One bench. One kitchen. Blood kitchen. You have kit. Hold it. I keep kit. Nice. Wait, već moram dajem blow jobove za dobar defuse. I hold me. Si holdar star hit jam mala. Eto ljudi, ulazim ja u LGBT sektu izgleda, what the fuck. Pak uvo mere. Malani su LGBT u čeljištima LGBT sekte. Moje prvo homoerotično iskustvo. To mid. Out there, behind you on A side. Must be low. Šta, ubijem lik sa strane, a? He was Tetris man. A, Tetris. Ovo igra M-ku. Ovo force u M-ku. Fuck. Kalaš na M-ku, to nije dobro. Skočiti. Ok, bravo. Mi se pušari apo kato, reke da ne to vlepi. Italijani. Default. Re, malak, malak je se poli kako. Nisi to, što su obrzilci, what the fuck. Retrni se samo. Ti kada da ne ganeš? Milan gay lobby member soon. Fuck. Uzet će mi nevinost, drugari, šta da radim? Ha. Ja se čuvam, nema seksa pre brak. Let's go. Bravo, Milan, odličan si. Oh, brava. It's A. Να κάνω delete τώρα ή μετά. Ναι, τώρα ή μετά. Oh my god. Guys, someone got this, hold the side. Bro, speak English, please. Play with me. Τι έγινε? Communicate with me. Speak English, don't speak fucking German. German. He's fucking Turkish. No. Mashallah, mashallah, my friend. Mashallah. Kurva. Allah Akbar. Boom. Nisi treba da idem hero M kolena, sa igram hero M. 2A. A. Doing fucking dogs. What do you mean no one is A side? Everyone is A side. Nice try, brat. Mogu da namirišem znoj odavde. Bot. Mogu da namirišem znoj odavde. Miris.
slatko slani miris znoja. Slatko slani miris masper sos. Mogu da skočim, nisam učio da skočim. Betoni su nešto sjebali ovdje, ne možete skočiti lepo. One mid. Two mid. Mislim da će biti mid B. One low mid, konektor. Yeah, yellow. Right there. Stay right here. Save him for. Save him. Odradim. Ovo je lik uzao sve kilove. Ne možemo se sastaviti ovdje. Isti lik sa kalašom, isti lik. Under. Tu ram. One ram. Short. One is underpass. B. BLB. Okay, GG. Fucking bot. Fucking bot. Fucking bot. Yes, my bot. Terrorists win. Fucking bot. Cena kestice 120 dinara. Tetris. Out. I think Palace one. Niko jebeno ne gleda, brate. Van serijski dobar igrač, šta ću kažem. Van serijski dobar igrač, baš dobro igrao i Miraž. Ja bih volio da igram Miraž na tom nivou. Imam 17 kilova i 2 smrti. Jebeni 5 stekovi, užas. Mora neka da se izgubi, jebio. Neka mora da se izgubi.
Kako jebeno prljavo igraju, kako jebeno prljavo igraju ili koji igraju. Vidi ga, čeka me, ciganin. Kevu mu jebem, bre, Tetris. Vidi, teo da ga nuskupuje. Kako berno. Imaš posljednje gleda. Kako bednik, brate. Kako bedni. Malo, malo mu zabu. Malo zabu CS, malo Masper sos. Dobro, bravo. The first of many. Tri, brat, jez. I ovi moji su sistiltovali pro igrači. I moji provovi su sistiltovali. Završimo ovo i završi partiju samo. Za pola sata? Ajde. Ili imaš što za gric gric? Mosh. What are you doing, Purple? Come to mana. This thing on the mid. Kule, kule, kule. Kule. Ajde se za čao. Block me. Fucking soso, saso kid. Kebab, shut the fuck up. Počeli su se nervirati, opasno čujete sami. Zašto ovi, a da sad, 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 sad. Trolli, jedan ovdje. Short. Short, nikoga nemamo ovdje. Nikoga nemamo ovdje. Dobar sam. Info? Konektor, konektor. AVP konektor. One is window jungle. Nema šta. Maybe mid push. Ma da, ma ne, ma ne moš. Nemoš šans, nemoš sira. Black. Κάνεις που κάνεις, άνοιξε τα όλα ρε. Όλα. Μάι, τι, μισές δουλειές. Θα πας, θα πας. Shut up, fucking bobber. Θα σας. Κεμπαμπίτο. Κάνουν pre-fire, αφού δεν κρύβουν τίποτα.
Ali lik sve zna, brat. To je, to je ni... Five man stack, jedan sa wallhackom, jedan sa aimom. I to je to. Mislim, reportovat ćemo ga svakako, ali nema, nema efekta. Bukvalno nema efekta ovaj report. Ako ništa drugo, makar sam brzo izgubio. Brzo i bezbolno. Razumete, ono što vam pričam, na primjer, ono kad ne možeš dođeš do izražaja, mislim, protiv ovakvog igrača nikad neće doći do izražaja, zašto lik je cheater. Cheater deluxe. Cancer i cheater deluxe. I koliko god da ti, brate, si dobar igrač, ti ne možeš dođeš ovdje do izražaja nikako. Viš, ne možeš dođeš. I onda psihološki padneš i onda promašiš shotove koje bi trebao da pogodiš. Zato što su likovi stari rizleri, brate, viš kako igraju, sabijaju. I onda će, brate, da izgube, onda će da isključe i da puste, viš, kroz smoke da ubijani ne gleda. I onda će sada sljedeću rundu da isključe i da nas puste da dođemo do fazom 10 rundi. I onda će ponovno da upale da nas pobede. Klasika, bre. Jebena klasika. Sada će da ga ugasim, mi ću sada kao da se comebackujemo, oduzmemo 3-4 runde. I to je to. Deluxe igrica. Možda čak neće ni pustiti ni toliko, brate, a? Majstor Mileta vozi 4 pileta. Ne, očigledno da nas... Da, neće da nas... Štede nas. CSGO si makar mogao da dobiješ ban ako spinuješ, bukvalno, brate. CS2 je sve dozvoljeno. Jebi ga, bolji engine, brate. Kad je Gaben rekao da im treba novi engine u Counter-Strike 2, oni mislio da im treba bolji engine za bolje čitave. They are cheating, they are cheating. Cheater. No bro, I mean it. No, no, they are just better than us, I agree. They are better? What do you mean they are better? No, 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 of course. There are no cheat in this game, guys. Kebabito! Game chat, man, game chat. Kebabito, kebabito. Kebab, kebab, ey. Someone is pushing behind it. Okay, kebabito. Nazvi te Turčinu, zašto se rekao Mašalak na početku. Pa smoke je, da ne? Jungle AVP, da bude na Picaro. Jungle AVP. Ne samo da ne zna igra Icu, nego ne zna sakrije. Nije, brate, ovo je... Ovo je posao, velik booster, neki akaunt. Uzeo akaunt da ga izboostuje, brate. Ima pauza nedelju dana da izboosti akaunt, boli ga kurac za... Za očigledno čitavanje, jebe mu se, nije njegov akaunt. Vrati će ga posle vlasniku, pa nek se on posle, brate, cima za... Svakako nema Overwatcha, tako da ako ne dobije odmah ban, neće ga dobiti nikada. Znaš, ako ne dobije u sred partije ban, ne može dobiti ban nikako. Gde je Ljuba CS? Način na koji je Global Offensive imao, rešio... Rešio to tako što je bacio Overwatch. Mustafa Khalid Molan. Jedna mora da se izgubi svakako, ne možemo da... Blijat. Ne možemo ništa da budemo to pitanje. To je maj... Majstor Mileta vozi 4 pileta. To je bro, you block. Nečekani čas.
samo da je gas. Majstor Mileta, vozi 4 pileta. GG guys, welcome. GG, I'm lucky. Fuck you kebabs. Fuck you kebabs. Fuck you kebabs, I agree. Majstor Mileta, vozi 4 pileta. Ne čeka ni čas, samo da je ga, sami ljubav. Rešio sam da se ovaj serijal ne zove Overwatch, rešio Overwatch. Sam da ga nazovem prosto Balkanci protiv čitera, onako kako sam nazvao i prvu epizodu celog ovog serijala. Vas je bilo mnogo koji ste mi poslali na mail neke momente gde ste naleteli na čitere u vašim gameovima i danas ćemo da vidimo neke od tih mečeva. Nažalost, neću imati vremena da pogledam sve, ali nastavite da mi šaljete na mail, naći ćete ga u opisu, naći ćete ga i ovde na ekranu. Nastavite da mi šaljete na mail neke momente gde ste naleteli na čitera ili na nekoga ko vam je sumnjičav, ne mora nužno bude čitera. Ono što je itekako interesantno je zapravo kada igrate... ali pre... ali Jamtar je ovde rešio da nabada koju glavu. Jedno je našao lagano, ali sad je malo u problemu i sad će upravo bez glave i da ostane. U suštini kad pogledamo gde se ovo nalazi, neki 10.000 rating, tako da ako nije totalno očigledano, ovo može da ode na obe strane. Možda Jamtar smurfuje. Možda je imao dobar game, nikad ne znate kad su ove stvari u pitanju. Prošlu epizodu su se ljudi žalili kako je zvuk u igri previše glasan. Nadam se da ovaj put to nije slučaj. Nisam video ovaj frag, ovo je bio neki tapić. I to vrlo dobar tapić. Zna, ima VH. Prilično sam siguran da ima VH, ali nećemo još o tome. Dva lagana fraga za njega, overio je svaki ugao. Znao je za ovog tipa 100%. I nije uspeo da ga ubije zato što nema ruke. Da vidimo šta će sad da uradi Jamtar. Čini mi se da gleda kroz zidove. Ma da. Kakav je to tap? Kakav je to tap? Zamisli si Milanisa. Zamisli mene ovde stave, vrati pako. Nije spreman za nekoga. Deluje mi kao da... Razotkrićete ljubav Milene, fuck. Nema potrebe bilo gdje da drži nišan jer logično ima VH i onda zna kada se neko krije iza ćoška. Pogledaj, on ne drži nišan nigde pametno. Sve dok se ne spremi da nekoga ubije. Dobro, ovo je kao da priča za mene, bukvalno. Sad kao, da ne bude toliko očigledno. Ovo je čuo. Tako da može da ga očekuje. Ali on i dalje traži po... On čuje... da neko puca iz džungle i on se okreće ka stepenicama. Interesantno mi je što recimo ne želi da ga raširi. Sto posto zna, neko ga gleda kroz zid. Fishy, iskreno jako, jako fishy. Sad kad ima AWP... Ugradio se neki cheat u onom game išu, mislite da je zbog toga? Mislim da je jako često, jako lakše... Interesantno, Shredderu, dobra teorija, Shredderu. ...nekog cheatera koji kad ima AWP nego kad nema. Čuo je njegove hitse, tako da ajde možda i možemo da mu oprostimo. Ma da, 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 ovo inače, to si inače tako igra igrica, bre. Da biram... Rekao bih da cheatuje, da ima VH. Jer... Dobro, ovo ima VK, ajmo sljedeći. Znači gledamo Jamtira 17 puta, bro. Nećemo Jamtira da gledamo ceo game, ljubo, alfa. Je mega jeftin, ovo je besplatan cheat što je on ovdje upalio. Zanima me da li je već... Brate, zamisli, brate, sa besplatnim cheatom ti možda čitaš u novoj igrici, bro. Ti dobio VAK ban. Nije sigurno. Ovo je besplatan cheat što je on upalio. Upravo sam ušao na Steam profil. Nije banovo. Alfa Cash se zove Alfa Smurf. I dalje cheatuje. Nije banovo, nikad neće biti banovo. Bio je neki intervju sa ljudima iz Valve i pitali kao šta se dešava sa cheatovima. Developeri su odgovorili kao mi ne možemo da repliciramo te cheatove, mi to ne... Kao po nama sve deluje regularno. Likovi su to hladno izjavili. Znači lik je pitao kao kako, radite kao na poboljšanju anti-cheata, kao mi smo kao, radili smo neke analize, sve dole kao legit, kao ne možemo da repliciramo te situacije koje nam ljudi ove i šalju.
I dalje! To su ljudi izjavili. Igra Counter Strike 2, sjajna igrica, 10 od 10, nema problema sa cheaterima, a i oni cheateri koji su tu, oni su banovani. Pogotovo ako uzmu neki jeftin cheat koji funkcioniše na ovako debilan način. Gledaj ovo. Znači ovo je besplatan cheat što je on skinuo, ovo mi delo je kao ono... cheat za... ne znam... Vrati, imamo Forsakena kod kuće. Bukvalno mi je taj fazon. Gledaj. Užas. Tako da da, dobro, dobro radi ovaj Vak. Vak net, Vak live, kako su ga već nazvali. Užas. Narodnog osumnjičenog nam šalje Petar Ilić. Gledamo I am Florina. E, ima vrati kod Anomalija. Ja mislim... Čituje na Vertigo, zašto bi igrao... Ili kod one piksela. Vertigo da čita. Baš sam gledao pre neki dan. Najbolja mapa na kojoj da imaš VH. Anomali li one pixel, neko njih je to radio. Ajde vidimo kako će Florin ovdje da se snađe, kako, kako pecka. Pa ja ovako ne pucam. Pa on ne more ni da te vidi, on te pljune samo, do duše samo dva fraga je našao, tako da okej. Okay. Reći ćemo i dalje tu ima prostora da se on iščupa. Dok je taj koji je poslao, ja mislim, ovaj video ako se ne varam. Možda grešim, ako sam pogrešio nečije ime. Izvinjavam se, s obzirom da je zaista mnogo mailova stiglo, neki su poslali loše demoje, neki su poslali pogrešne fajle. Ako nije vaš demo u mom klipu, postoji dobra verovatnoća da ste vi na toj listi. Ajde da vidimo šta Florin radi kroz smoke, da li želi uopšte da ih nabada kroz smoke. Ili ima neke druge planove. Ima možda samo dono da im da info. Koju može da iskoristi. Dono samo da info bata, ništa više. Kaže, jedan ti je short, jedan ti je, brate, da namesti svoj cheat, sajt. Tako. Jedan sajt. Hoće li da krene? Znaš kako me nervira? Či njegovi saigrači padaju, ginu, tuku se, bore se. On dođe pokupi kamak, uzeo dva fraga, nije ih zaslužio. Da ne bude očigledno, to je to. Ma, ajde bre čoveče. Bacio je dobru granatu. Ne znam da li je line-upovao, ono mi nije delovao kao neki bilo kakav line-up. Ali kada govorimo o igračima koje viđam na matchmakingu, ko zna šta bi moglo. Ja vam kažem, meni toliko malo fali da kupim jebeni premium cheat, ja se ne zajebam. Bukvalno ću kupiti jebeni premium. Ili smurf. Kad stvarno nema kazne, ono kao, nema jebene kazne. Totalna botina. Nema brate, nema brate kazne. Kazna ne postoji ovih igrica. Totalna botina. Vidio, vidio. Prljavo. Uvijek kada vidim da vade ljudi nož u ovako... Pošto je premium, valjda 50 euro mesečno. Jer veoma je jasno, niko nikad hoće ne vadi nož u takvom trenutku. Brat, tako, nekad se dogodi, a pogreši. Ako ne budu rešili da banuju ljudi, što da ne pored ovih bani hopova gde on... Igraću, brate, face-it sa premiumom i to je to, brate. On jednom pritisne skok, sljedeći skok mu je savršeno precizan, a... Nije strafeo, nije ništa uradio, ali o tome neću ni da diskutujem. Što ne, pa igrat ću face-it sa premiumom, to je to. I to, 6, i to je GG. 7 godina koliko imam ovaj kanal, ljudi pokušavaju da mi opravdaju ljude koji bani hopuju na Overwatchu. Jedan frag i trebalo bi da zna gde je drugi. I onda, ću, i onda ću da stream snajpujem Denija i Spaja. Ali, verovatno čeka da se desi prijava. Kako vidimo, bi si, on mogao naći da krene i da nađe fragove. I to je ono što je u suštini radio do sada. Čeka da njegovi saigrači vide protivnika i onda on krene na njega, da ne bude kako ga je on video odmah iza zida. Ovo je lik protiv kog kada igraš, ti ne znaš da on čituje. Makar do sada, ove prve tri runde. Pa vidiš, ovo je lik blefira, da. Malo da ubrzamo, a? Ovdje je imao 7 fragova. Imaš mi ljudje, imaš ti ljudje, postoje igrači. Ja sam to viđao, liko je koji ti nikad ne bi rekao da on ima cheat, on cheatuje zapravo, zato što je naučio da igra sa cheatom. Znaš, ono, cheat mu je tu, dobar je igrač i ne treba mu mnogo, treba mu samo da zna malo, da baci pogled, znaš, kao malo samo da ga malo zavrti, onda ne može da proceniš da li cheatuje ili zaista dobar. Već je na 10 fragova. To kad sam bio admin, brate, u CS 1.6, to je bilo to je bilo takav ono shit show, ti, brate, gledaš ono demoje. I onda, brate, naš jebati igrač koji ono, dobar je, vidiš da je dobar igrač, ali opet, brate, previše, naš. Ajde, pomerimo ovdje. Samo da ima prednost, upravo tako. 11 fragova. Mislim da je sad dolazi moment da bi trebalo da krene da nabada ozbiljno, a? Ima AWP,
ne zna kuda. To su bili vreme, to je bilo vreme kad sam bio admin brate na 1.6 serverima brate. To je bilo brate. Što je uvek pokazatelj jako dobrog igrača. Onda lupiš bananu brate. AWP i ne želiš da iskoristiš neki spawn da uhvatiš možda neki brži pik. Ruku na srce nije imao dobar spawn, ali svakako većina ljudi na matchmakingu će to učiniti. Simbacu iluzija nisi. Praga. Smoke ne želi da koristi, želi da baci flash, da se repozicionira i da nastavi da najočiglednije bunny hop skriptuje ikada. Bacio je sada imbecilan smoke i ostao je u 2 na 2 situaciji. Ovdje će imati puno ruke posla. Hoće ga nabade kroz smoke, to me samo interesuje sada. Pa da kaže, ne mogu da verujem šta se dogodilo, ja pucam random kroz smoke AWP-om i nabodem čoveka. Najsporiji AWP igrač kog ste ikada vidjeli, dame i gospodo. Lagan frag. Nisam znao, Broki brate, gledam Broki kako ponovo, igra. Jako loš smoke, samo beskoristan smoke. Sve granate koje baca su beskorisne. To je ono što također čini očiglednog čitera očiglednim. To što ne zna šta da radi sa onim što ima na raspolaganju. Ne zna koristi svoje resurse na pravi način. Ali vidiš, ali opet, Ljubo na primjer to sa priča. A zamisli igrača koji zna da baci smoke, koji zna da nabode brutalnu glavu, koji zna da pikuje i još igra sa čitom. Šta tu da kažeš? Tu samo da plačeš možeš, brate. Ti resursi nisu... Zamisli lika koji zaista zna da igra igricu i koji još koristi cheat plus to. Potrebno. Da plačeš, brate. Kao nabada smoke. Svoj smoke koji je vacio. Mi ovdje govorimo, brate, o likovima koji nisu toliko dobri u igrici i cheatuju. Kao, okej, okay, očigledni su. Ali likovi koji su jebeno dobri u igrici i cheatuju. To je najjezivija stvar na svetu. I za kog, da li će neko da se nađe realno? S obzirom da je iza tog smoke... Ono, likovi te pusti da ga ubiješ, razumeš, kao, jeb, kao, pustit ću ga da ubije par rundi. I onda klačuje svaku treću, četvrtu rundu, brate, ono kad je najvažnije. Koga zid ne. Ajde da ga vidimo, ajde, samo da... Likovi zna da igra dovoljno, brate, ma ti ni sa čim nisu zadovoljni likovi. A samo da uradi nešto glupo, što će kaže, ovaj lik čituje, mislim, već smo utvrdili da čituje, mislim da je glupo da... Da sumnjamo u to na bilo koji način. O, mislim da je razmišljao da skoče i shvatio je da nema ruke. Op, iznenadio ga je ovaj, čekaj. Dobro, ću da mogu da pišemo sljedeći. Ne. Imamo sljedeći, Mare. Krije na određen način. Mislim da ovo nije troll koliko njegova nesposobnost. Okej, okay, našeg posljednjeg osumnjičenog šalje Godzilla i naš posljednji osumnjičeni je... Pa me ubiješ, ne bih znao ko je. Ovo je Godzilla, to je momak koji je poslao... Cheatera, a cheater je neki od ovih Rusa, mislim da je ovaj. Ujeban. Ujeban. Nada game ban ovdje da uradi 6 dana, to je neka druga igrica. Idemo dalje, hajde vidimo šta će ovdje da uradi. Jednom cheater uvijek cheater, kao što vole ljudi da kažu. Dobit će ovdje po glavurdi svojoj masnoj. Da vidimo, Mach 10 u ruci i ide na walk. Pa ako ćeš da cheatuješ, makar nemoj da ideš na walk. Ako imaš Mach 10, druže, igraš Ancient, uzeo si Mach 10 i ideš na walk. Uleti u cave, brate. Boga mi, Godzilla i njegova ekipa su ovog lika salomili do sada. Još nije upalio polako. Sad ima kalaš. Logično, ovih $500 čuva za neke crne dane. Ne želi da kupi koju granatu. Suš, šta može da se dogodi. Zamisli, granata ti pukne u ruci. Uzet će kalaš, njegovi saigrači nalaze fragove, tako da će to njemu omogućiti da lakše nađe killove, što je nešto što nikad ne volim da vidim. Ja želim da vidim cheatera kako klačuje 1 na 5. Ako već cheatuješ, cheatuj ko muško. A ne ovo, krijem se iza smoka, igram na info. Da, info, da. Mislim, ruku na srce, za sad zaista nisam video puno što govori da je cheater. Ovog lika je čuo. Sad ga je i video. Da li će ga kolje, to je pitanje. Neće ga pojeti. Neće, odmah će da puca. Ali nisam siguran da zna za ovog drugog batu. Zna ili ne, svakako će ga ubiti. Imamo ovdje... 12-13 hiljada takvih neki si. Mogao je da bude u A-mainu koji ima bombu spawn. Došao sa...
novi ovo igrice. Mislim, znaju se boostuje na kutiju. I to je velika umotvorina. Op, op, kako se ovo dogodilo, momci? Pa ovo nije smelo se desi. Pa ovo nije do njegovog čitovanja, ovo je prosto veliki, veliki kick s odbrane Real Madrida. Uf, do duše. Uf. Mije, XX Mirko Pro Killer XX je... Čekaj. Koga mi je nastradao. Ali... Za mali ovo dobio. Da je u nekom trenutku da... Nišan tamo gde treba, osim u detaljima i kaže, e, ovi ni... U svakom slučaju depresija. Društvo, to je to od mene za večeras. Idem... Malo dete me čeka, malo dete plače, ustralo je gaće, moram ići kući, mama će ga tući. Svako vidimo se sutra. Ovo video kao muđi vlog, bukvalno. Vidimo se, lako noć, pozdrav.